život je jedan maraton gde si ti na, ne znam, nije na liniji, a ovaj stoji 10 metara ispred tebe, onaj teče tamo 50 metara, a onaj već kilometar ispred i sad ovaj kaže sad. I sad hoćemo da se trkamo tako. Pa ne, mislim, to nije pošteno. I s obzirom da nije pošteno, čemu onda takmičenje? Gde je prostor da se tako nešto počne da se uči? Pa ovde kad su male glave i kad je mozak još uvek ko plastelin, da se, jel, uoblikovati. Kasnije, kad postane malo krući, to sve ide mnogo teže. Kad kreneš u školu, prestaje detinjstvo. A ja to stalno zezam, mislim, osnovna škola, srednja škola, gimnazija, na primjer, ne stručne srednje škole, su osnovne škole gde se pumpaš znanjem za kviz. Mislim da sistemu nije u korist da uči decu da budu pametni od marketinga. Ništa nas niste učili. Ja da sam učitelj, verovatno bih rizikovao i da izgubim posao. Pogledaj koliko tu stvari, nekih osnovnih životnih, esencijalnih stvari, koji se ne pominju u školskom sistemu kao nešto što treba da radimo, nešto čime treba da ovladamo. Sve jedno, na tom nekom putu, eto, ako bismo sad definisali kao neke ciljeve, jeste upravo to, ajde samo da izađemo i da uradimo nešto i sa svojim životom i sa vremenom koje nam je ovde dato, postoje ipak neki sjajni alati koji na tom putu mogu da nam pomognu, a ti alati su... Jasno da nas u školama i na fakultetima uče puno toga i da su određena praktična i teorijska znanja koja tamo dobijamo od velike važnosti za razvijanje i održavanje društva i civilizacije kakvom danas poznajemo. Ali isto tako svakome ko je kroz te škole prošao, sasvim jasno da postoje određene životne lekcije koje nas tamo nisu učili i za koje vrlo brzo nakon što te škole završimo, shvatamo da su od esencijalne važnosti za kvalitet i nivo života kom stremimo. Moj današnji gost uviđa važnost tih životnih lekcija koja nakon što ih naučimo mogu drastično da utiču na promenu percepcije i kvalitete života gde god se nalazili. On se zove Marko Jovašević. Dr. Marko Jovašević je psihoterapeut integrativne psihoterapije i sistemske porodične psihoterapije. Iako je inicijalno diplomirao na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, u određenom trenutku života shvatio je da su ga zanimale tajne menadžmenta, u skladu sa čim je završio specijalističke akademske studije i dobio zvanje magistra specijaliste menadžmenta na Fakultetu organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu. Ako ste se ikada pitali koje su neke od krucijalnih životnih lekcija koje nas nisu učili u klasičnim obrazovnim sistemima, Marko i ja smo danas za vas pripremili punih 20 esencijalnih životnih lekcija, kao i odgovore koje verovatno ne biste dobili od svojih profesora i nastavnika, bar ne u učionici. Ukoliko vam se dopada sadržaj kosmičkih putnika, ne zaboravite da kliknete na ono malo subscribe, odnosno zaprati dugmence ispod ovog videa i da podelite ovu epizodu dalje. Također nas možete podržati jednokratnim donacijama putem PayPala ili platforme koja se zove Patreon. Linkovi za sve ovo stoje u opisu ispod ovog videa. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi i vidimo se u kosmičkim putnicima. Marko, legendo, dobrodošao mi ponovo u Kosmičke putnike, brate. Hvala kako si puno. Mi? Kako si mi, što ima? Bolje nego prošli put, čini mi se. Stvarno, da, pa koliko vremena prošlo kad ste videli, par meseci, ovaj, u kom smislu bolje? Mislim da je situacija bolja u društvu, čini mi se, pa malo ovaj, u odnosu na onu našu priču koja je bila sveža. Dobio sam čak nekih ono, ovaj, komentara da je priča bila dobra, ali da sam ja nešto na moment izgledao izmoreno i izmučeno. Ovaj, i onda kad sam vratio par puta snimak, video sam da, to je bio onaj period, ovaj, težak period, jel, kad se desilo sve ono u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, i onda nekako tih dana se i radilo puno i ne spavalo i razmišljalo i svašta procesuiralo i aj, ti smo imali možda par dana nakon toga. Da, to je bilo jako blizu tome, da, i svi smo bili baš nekako ovaj pod uticajem. Delo je kao da je došlo do neke, mislim, sad pozitivne promene, kao da su ljudi ovaj, možda krenuli da shvataju neophodnost nekih promena, jel? Mm-hmm. I na ličnom i nekako na nekom opštem nivou. Valjda se to negde ovaj, odražava kad su tako veliki bumovi. Ovaj, mene samo uvek plaši to svako čudo tri dana dosta. Ovaj, ovo malo drži duže i evo kad se pomene, ovaj, imalo je taj odjek da negde ljudi se malo zapitaju, da shvate da trebaju promene, ali ne bi trebalo da čekamo sledeće ovako neku opomenu, nego da negde ovo održavamo taj vibe, jel? Ovaj, pa promene. S tim u vezi, baš dok sam se, mislim, pripremao za ovu epizodu, sad kad pominjamo i te neke školske dane, jel, nažalost, koji su u ovom slučaju bili malo tragični, ali kad se setim svojih, pomislim samo na to koliko bi volao da ovu epizodu baš koju danas snimamo.
Da je postao u stvari YouTube kada sam ja kretao u prvi razred osnovne škole i da sam ovu epizodu mogao da gledam sve od prvog razreda pa do kraja fakulteta. Znaš, ono, kao čitanje Malog princa, znaš, jednom godišnje u različitim fazama života i potpuno ga nekako tumačiš drugačije. Zašto je to tako? Zato što će nam tema današnje epizode biti da obradimo 20 životnih lekcija koje nas ne uče u školama, a za koje shvatamo da su nam i tekako od esencijalne važnosti i to nakon što izađemo iz škole, uglavnom razumemo. Da. imamo puno tema kroz koje trebamo danas da prođemo i ja bih zato voleo baš da se bacimo na prvu lekciju. Na rad. Da, na rad. Na rad, škola. Upravo to. Da. Ovu našu YouTube školicu možemo da nazovemo. Prva lekcija koja kaže da život nije proces traženja sebe, već kreiranja sebe. Čitam nedavno, ne znam da li si čitao knjigu od Neil Donalda Walsha Razgovori sa Bogom. Da, da, pročitao sam. Sve delove, ali da, prvi, ja sam pročitao prvu da. Knjigu, da, ostavila onako solidan utisak na mene u određenom smislu, a baš je jedan od tih utisaka bio vezan za ovo prvo pitanje. Dakle, da život nije proces traženja sebe, već kreiranje sebe, u smislu da on u razgovoru sa Bogom dobio tu poruku da smo mi ovde ne u procesu traganja, već u procesu kreiranja. I da u zavisnosti od toga kakav smo identitet preuzeli, u smislu šta je ono što mi želimo da postanemo, odnosno ko je to ko mi želimo da budemo, doslovno kreiramo sebe u tom pravcu. Jeste, slažem se, to je i, ali tu je on na posebnu temu, jednu da kažemo celokupnu filozofsku temu potkupio sa tim, a ako bi se mi držali ove naše teme, jel, koja je vezana za školu i za... Kad pričamo o školi, jel, pričamo i o predškolskom, pričamo o osnovnoj školi, o prva četiri razreda koji su specifični, pa od peta do osmog i druga specifičnost, pa srednja škola, fakultet. I mi smo ovde stavili neke stvari koje se zaista gotovo ne pominju manje više tu ili se ne daje značaj. Između ostalog to je i ovo, jel nekako škola te koncipira da ti budeš nešto. A to je valjda ovaj prvi deo, da budeš cilj. Da budeš doktor, ne znam, da budeš inženjer, da budeš ovo, da budeš ono. A ne da budeš svašta po nešto, odnosno da kreiraš sebe kroz različite aspekte, jer ti ne možeš biti sam doktor u ovom svetu. Ti moraš uz to biti i komšija, ti moraš uz to biti i roditelj, jel, ako hoćeš, moraš biti suprug ako hoćeš, moraš biti svašta, mislim, na svakom koraku si na različitim teritorijama, različitim zadacima, različitim situacijama, to je kreiranje. Ti tu moraš da iskreiraš sebe kroz te raznorazne situacije i uticaje koje te čekaju na svakom koraku. I taj proces kreiranja je u stvari to neko pronalaženje sebe u svim sferama ovog života. Naravno, ne možemo biti eksperti u svim sferama i ne trebamo, ali možemo u svakoj sferi da uzmemo nešto za sebe što nas čini... To je valjda ono, jeli, da se uči ceo život, da se radi na sebi ceo život. To, ja to tako vidim, ovaj proces kreiranja. I ovo je nešto što nismo pominjali toliko. Nisu nam pominjali, ne znam da su tebi, meni nisu rekli. Pa nisu, u principu. Da, baš sam tada te pitam, kao, koji je bio taj neki identitet koji je tebi bio nekako uslovno rečeno nametnut, kao kada si krenuo u školu, upravo sad kroz prizmu toga što pa, si dobro, rekao. Pa dobro, ja imam pečat lekarske porodice i onda je meni to bilo, to ono, bilo ti si lekar. Ti si lekar, da, ti ćeš biti to ono kad se tek rodiš, pa ja vidi ga moj sin lekar. Da, ima ona kako se zove kod Mušića, doktor Cvijović, jel? Ono što su mu kupili diplomu. Pa posle 100 godina, eto ga uživ. Mislim, to je, jeste, svima nam je negde zapečaćeno to u startu, jel ti ćeš možda biti ovo, možda ono, onda ti kao daju, jel, pa traži se, jel? Ali u tom traganju ti nije data alternativa u smislu kreiranja, nego ti data alternativa, dobro, ćeš budeš lekar, ćeš budeš inženjer. Hoćeš budeš inženjer ili ćeš budeš pravnik. Mislim, nema tu neki uzak izbor nam je tu bio dat. Što opet, okej, postoje profesije, postoje ili tako, moramo se ne da isprofilisati u tom smeru, ali nije nam dato, s obzirom da, na primjer, osnovna škola, ja to stalno zezam, mislim, osnovna škola, srednja škola, gimnazija, na primjer, ne stručne srednje škole, su osnovne škole gde se pumpaš znanjem za kviz. Mislim, ako ćeš stvarno dobro da naučiš tu i da još produbiš i odeš na Wikipediju, ti si fantastično spremljen za jedan kviz. Da možda uzmeš pare, ali to ti je jednom i ko zna koliko, jel? To znanje je često znanje koje nije primenjeno znanje, često mnogo mnoštvo informacija, što je i dosadno, tako da to pola dece ni ne uči, niti neće to da skapira i provlači se ili kako već. Umesto da se to negde ukalupi u taj neki segment, uzmi dve, tri rečenice za sebe koje će sutra da ti znače na nekom polju ili za nešto. To je stalno Đorđe Balašević imao tu foru na nekom, na njegovom
bilo i koncerata, pa kad priča između pesama, pa kaže, ovo, mako hemija, kaže, pomogla mi, kaže, nenormalno, vi to ne možete da verujete, kaže, ja vozim kola i, kaže, prestižem kamion, kad drugi kamion meni u susret, ja se setim onog benzenovog prstena, onako mi pred očima benzenov prsten i to mi da snagu i refleks, kaže, ja uletim između dva kamiona i spasim se. Mislim, ironično, naravno, jel? Ali poenta je u stvari da, tu ima masa nekih nebitnih stvari, za nekoga ko se bude time usko bavio će biti izuzetno bitno, ali za većinu neće biti bitno. Pa mu daj od te hemije, naprijed kad sam se uhvatio hemije, nemoj ga, jel, sa nekim znanjem koje se uči pre svega posle na fakultetu i tako dalje, daj mu iz hemije ono osnovno da razlikuje sutra, jel, kad treba da opere sudove, kad se, ne znam, opeče bazom, da mu treba kiselina i obrnut. Mislim, daj mu te neke životne stvari koje će mu trebati zbog hemije. Ili na kraju krajeva pripitomi tu hemiju tom uzrastu. Mislim da je to najveći problem, na primjer. Meni deluje možda i da u tom procesu koji si sad opisao kroz prizmu škole nije dovoljno bilo naglašavano to koliko je okej da prihvatimo to da će ceo život proći u nekoj vrsti kreiranja samog sebe. Već da smo morali da preuzmemo taj neki identitet kom ćemo se mi kasnije orijentisati, ali da ćemo zapravo kroz životne faze zapravo shvatiti da to možda uopšte ne identitet s kojim mi zapravo želimo da se povežemo u nekom trenutku. I da nema ništa lošeg u tome. I da ljudi ne moraju da prolaze kroz katarze kad shvate da možda ceo život koji su školovali za hemičar, on shvati da hoće da bude muzičar. Naprimjer, da. I da nikad nije kasno. I te neke stvari. Da nikad, bravo, da nikad nije kasno. Zapravo sam na to mislio. Jer mislim da se tu dosta svi zgrčimo, da svi imamo utisak, pa kako sad poslije svih ovih godina da krenem ka nečem ka čemu me zove duša. To zalazi malo taj filozofski aspekt koji je zapravo dolazio u nekom određenom trenutku nakon škole. Tačno. Jer ti kad ispuniš taj cilj, ovo što smo prvo sad rekli, ti ispuniš taj cilj i dođeš do te tačke, jel postao si doktor, jel sad i radiš to i zarađuješ od toga i onda staneš, tu je gotovo, to je kraj, to je cilj. Dobro, možeš ti tu ideš na neke doktorske studije, ovo ono da budeš što više operacija, ne znam ja šta, ako ćeš da se tim brojkama takmičiš, ali u suštini u tom trenutku kad si ostvario taj cilj početni koji ti je negde i u školi favorizovan kao životna poenta, maltene, ti onda staneš i okreneš se oko sebe, čekaj pa kaži imam ovo, a nisam dobar u tome. Ili se ne osjećam da sam dobar u tome. I onda kad se ne osjećaju da su dobri u tome, onda ni ne idu tamo, nego se povlače. Pa tako ostanu deca koja su bez roditelja, po znacima navoda, jer to što je fizički prisutan, ako nije emocionalno, kao da ga nema. I masa sličnih stvari, loš si komšija, ne vole te ljudi generalno, na primjer. Zašto? Zato što nemaš te veštine, nemaš tu širinu, ajde da kažem, u odnosu na ono što je tvoja uska profesija. A gde se to prvenstveno, gde je prostor da se tako nešto počne da se uči? Pa ovde kad su male glave, kad je mozak još uvek ko plastelin, da se, jel, uoblikovati. Kasnije kad postane malo krući, to sve ide mnogo teže. Ovo se sjajno, prva lekcija se sjajno nadovezuje na drugu, koja kaže kako da prihvatimo sebe onakvim kakvi smo. Mislim da je meni to bio jedan od najvećih izazova tokom odrastanja, u tom smislu da uvek nastojimo nekako da budemo kritični prema sebi, da sebe guramo i da je naš progres uslovljen nezadovoljstvom koje imamo u vezi samih sebe. U kom smislu možemo da krenemo da prihvatamo onda sebe, a da na neki način se ne zaustavi rast, u smislu da se, jer upravo to, ako ja prihvatam sebe, a osjećam da to što ja trenutno radim nije dovoljno dobro ili da moj život ne ide u nekom pravcu koji treba, ja zapravo iz neke faze, odnosno iz stanja neprihvatanja, odlučujem da napravim neku promenu. Da. Ja ovo povezujem negde u svom razmišljanju, može vratno da se iz raznih aspekata ovo gleda, ali da. Meni prva asocijacija uvek je za ovo emocije, jer gledam ovo kroz prizmu male dece, gledam kroz sebe malog, pa ćemo to slično primijeniti i na stariju neku osobu ako pričamo sad ti i ja o tom problemu. To malo dete u nekim trenucima, jel, škole i tako dalje dok je još mali, oseti bes. 100 puta, oseti tugu 100 puta, oseti da je anksiozan 100 puta, oseti krivicu, ko zna koliko puta, stid i tako dalje. I on nema pojma šta je to. A uzimamo energiju, čupa i grize iznutra. Neprijatno je, to su neprijatne emocije, to nisu loše emocije, to nisu negativne emocije, to su neprijatne emocije za naše telo kad su u takvim dozama. I onda to dete jednostavno ne zna šta je to, i onda ne počinje da prihvata sve te aspekte sebe. Ono će lako da prihvati, svako će dete lako da prihvati pohvalu, jel, hvaljenje, da je sve okej, kad si srećan, kad je sreća data i tako dalje, kad postoji, to svi manje više lako prihvatimo i tome i težimo negde i to jeste zamka, ali ovaj drugi aspekt to ne prihvatamo. I sad, gde je taj neko, to nešto ili šta god, što bi to detetu trebalo da približi taj
moment toga gde je ono zbunjeno. Zbog čega ono ne može da prihvati sebe. Ono počinje vremenom da, jel, mrzi sebe što je besno, ili da potiskuje tu bes, ili da postane agresivno. Pa neko će postaviti pitanje, jel, pa sad neko dete koje se ponaša agresivno, jel treba da prihvati sebe takvo kakvo je? Ne, on ne treba da prihvati da je ono besna osoba ili ne znam nije šta. Ono mora da prihvati da je bes normalna osobina i da je bes u zdravim dozama lek, u pogrešnim dozama otrov. I da traži taj svoj lek. Naprimjer, ako uzmemo bes, možemo uzmemo bilo koju emociju tog tipa, neprijatnu emociju. Mislim da se tu pronalazimo, to prihvatanje sebe je u stvari prihvatanje, pa kao onaj yin-yang, jel? Mi bismo svi ono belo. Ne bismo onaj crni deo nikako. Mi kad kažemo ja koji sad imamo jel godina, a zamisli dete, kome je to crno je i strah, crno, deca ne vole mrak, deca se plaše mraka i tako dalje. Koliko njima to tek teško da, a već počinju u tim godinama da osjećaju, kad kreneš u školu prestaje detinjstvo. I to je isto jedna zanimljiva tema. Što mora da prestane detinjstvo na momenta kad se krene u školu? Jer to su prvi sudari sa nekakvim ajde kažem onim tamnim stranama života, da ti vidiš da moraš da radiš nešto što ti baš i nije volja, da ne znam, mora ovako i onako, da ti neko nameće nešto i tako dalje. E tu se nalazi ono što je Vladeta Jerotić je to lepo nazivao, ima razlike među kompleksa i konflikta. Mi stalno govorimo, ne znam, Edipov kompleks ili govorimo kompleks niže vrednosti, tako koristimo te psihološke termine, a u stvari možda je lepši naziv to kad kažeš kompleks, ti si već iskompleksiran, jel? I već su ti nalepili neku etiketu negativnu, a i preciznije možda da je to konflikt, to je unutrašnji konflikt sa samim sobom, odnosno sa svim tim raznim aspektima sebe, koje u suštini moraš da prihvatiš negde, jer ako ih prihvatiš, to ti je život kvalitetniji, smireniji i bolji, a ako ne prihvataš, to si više nestabilnija ličnost ili nisi u nekakvoj harmoničnosti i tako dalje. Savršen način da uđemo u treću lekciju, jer upravo kako navigirati sa svim tim stvarima, postoji nešto što se zove emocionalna inteligencija, odnosno prepoznavanje i iskazivanje emocija, odnosno razvijanje samosvesnosti i empatije. Da. Meni deluje da bi neko iz obrazovnog sistema, misli sad, reći ću tako kako se osjećam, trebao da ode u zatvor, zato što upravo ovo sad o čemu pričamo, recimo ove alate i ovo znanje, nije integrisao u školski sistem. Da. Ja trebam da odslužim sve te svoje godine školovanja, da bi nakon što završim faks izašao i shvatio da sam većinu stvari u svom životu radio i da sam cijelu svoju moju unutrašnju emotivnu dinamiku orijentisao ka tome što mi je neko, prilikom neke fudbalske utakmice, rekao da sam ružan, glup i nesposoban. No, naprimer, i ja nisam umeo to da integrišem. I ja kasnije moram da idem kod tebe na terapiju. Da to procesuješ. Marko, zašto ja radim ovo što radim? Ti kažeš, pa vidiš, znaš, neko ti kad je bio mali rekao da si to, a nisi imao jednostavno sistem koji te podržao da prođeš kroz taj proces koji tebi okino niz emotivnih lančanih reakcija s kojima ti nisi znao šta da radiš. Da, u pitanju je kritički um u tom trenutku, baš si lep primjer nekako dao, kad se tako nešto desi mladom detetu koje nema kritički um, a računamo da deca nemaju kritički um do neke 13. 14. 15. godine, nemaju dobro razvijen kritički um, tek nakon toga kreće da se razvija. Šta znači tu, u stvari, šta podrazumijem pod tim kritičkim umom? Eto, na primjer, neko ti kaže tako nešto. I uglavnom će deči mozak da ode u smeru da toga napravi što crnju varijantu, što negativniju varijantu i postavit će sebe u egocentrični sistem. Da je ono krivo zbog toga. Znači, ti si ružan, ovakav, glup, znači 100% sam ja. Znači, naglašamo ja, zaista ružan, glup, ovako i onako. Mama se svađaju svaki dan u kući, tuku se, biju se, ne daj Bože, jel? Kako dete od 5, 6, 7 godina to percipira? Ja sam kriv što se oni svađaju. Moje postojanje je kriv što se oni svađaju. Da mene nema, oni se možda ne bi svađali. To su opasni načini razmišljanja za jedno dete. Koji sa svih strana, jel? Različiti su udarci sa svih strana koji tako formiraju ta uverenja sad u detetu. Tada treba neko. Mislim, trebalo bi to da budu roditelji, ili tako? Oni treba da budu ti prvi koji neće dozvoliti detetu da u tom razmišljanju ode. Prvo moraju da čuju šta to dete, u kom smeru će da ode sa tim razmišljanjem, zatim da ga negde uvaže to njegovo razmišljanje, ali da onda normalizuju u suprotnom smeru.
odnosno da mu daju alternativu u tom načinu razmišljanja i da stvore to neko poverenje, ovaj, jer deca su glumci, oni kopiraju šta mi radimo, šta okolina radi i kroz to pokušavaju da pronađu taj svoj neki identitet. To je ono što je ovde problem, da, falilo je uvek u stvari da taj psiholog u školi ne bude degradirana ličnost, već da bude na iznad nivoa direktora. Kod nas je direktor glavni. Mm-hmm. Jel? To vučemo iz starih škola od pre 50-60 godina. Direktor je pojam. Mislim, direktor treba da bude tu, ne treba se pita ni zašto, ko što jedan, jel, ko što ima zemalja u ovom svetu gde ljudi ne znaju ni kojim je ministar ovoga, ni kojim je ministar, jedva znaju predsednika, mislim, jel tako? Direktoru se zna njegova funkcija, ne može direktor ovo da radi, psiholog ovo radi i ovo je jako bitna stvar. Ali kod nas je psiholog, jel, gurnut negde tamo ispod, kod psihologa se ide po kazni, kad si napravio neku glupost, oni, deca koja su poslata kod psihologa, uglavnom je to, jel, zato što su nešto pogrešila ili nešto nije dobro, pa eto ti etikete, pa onda drži se ono što boljeg ponašanja ili ćuti da te ne bi poslao kod psihologa i tako dalje. To datira isto iz tog perioda pređašnjeg, jel, naših roditelja, baka, deka, kada je i psihijatar bio onaj kod koga idu ludi. I to je tačka. Znači, ili si lud, ili si normalan. To je bila podela u ovom društvu. Jedna katastrofalna, bilo kakva vrsta podela uopšte u društvu je loša, da se razumemo, ali ovo je katastrofalna podela na lude i na normalne. Jer ovi normalni nisu normalni, to su neurotičari. po Freudu. Drugim rečima, nema normalnih ljudi na ovoj planeti ako gledamo iz te perspektive. Jer svi nosimo taj tamni deo u sebi i nešto pokušavamo sa njim da uradimo. Da bismo ga artikulisali s polja, da ne bi nekakav tamo alkohol, droga ili nekakav porok iz nas izvlačio tako nešto. Ja stalno za alkohol kažem da je alkohol jedan badiče ponovno, jel? Kad pukne brana pa se sva voda izlije, jer ćeš pod dejstvom alkohola da vidiš kakav je čovek. Znači, daj mu alkohol i vidjet ćeš da li je dobar ili nije dobar. Naravno, ne onu toksičnu dozu alkohola da povraće, da ne zna za sebe, to nije merodavno, ali daj mu onu neku idealnu dozu, pa ćeš da vidiš. Ako je nasmejan, ako grli, ako ljubi, to je jedna priča. Ako ide, hoće se bije, konfliktan, namrgođen, besan i tako dalje, on to nosi u sebi. Znači, alkohol otvara to iz nas. Zato nije dobar. Zato je poguban da bude uopšte dostupan, jer on je neki eksperimentalna vrsta leka, on je droga, da se razume, ili legalizovani antidepresant, slobodno možemo reći za alkohol. Zato ne treba da čekamo te vadičepe, jer postoje, jel, spori način i postoje polako, jel, postepeno da se te stvari otvaraju. Ako sam baš uzem metaforu brane, pa mislim, eto, brana, umjesto da pukne, preusmeri u struju. Znači, možeš da preusmeriš u struju, ali jedna od tehnika za tako nešto je da se te emocije iznutra, pogotovo te negativne emocije, neprijatne emocije, da se negde kanališu u neku energiju i da se verbalizuju. A kako da se verbalizuju? Putem emocionalne inteligencije, putem načina komunikacije, putem asertivne komunikacije i tako dalje. To je sredstvo koje mora da bude predmet. Mislim, zaista može da bude predmet. Kogod je pročitao samo onu osnovnu, jel, lektiru za osnovni razred, za prvi razred iz emocionalne inteligencije, to je emocionalna inteligencija od Danila Golemana, vidi da tu ima materijala da se napravi za 8 godina školstva, da se to lepo podeli, da se uči u etapama kako šta. Znači, ima prostora za tako nešto. Da, bizarno je što u stvari možemo da veoma odrastemo u fizičkom intelektualnom smislu, ali da na emocionalnom nivou ostanemo na nivou deteta. U stvari, yes. Tu se radi o tome. Da, ono što kažu nezreo, kao, jel, to u društvu kažu on je nezreo. Znači, drugim rečima, ponaša se neadekvatno situacijama, neadekvatno određenim trenucima i neadekvatno godinama manje više. Jer kod nas takođe važi uverenje da što si stariji, to si pametniji. A to nije nužno tako, jel tako? Čak naprotiv. Da, jel, u društvu se vidi da je to totalno drugačije. Da, upravo to. Naravno, opet s druge strane, emocionalna inteligencija je dosta vezana i za četvrtu lekciju, to jeste socijalna inteligencija. Kako bi nju opisao generalno i u kom smislu bi ona trebala da bude integrisana potencijalno u školski sistem na način koji bi bio produktivan za sve nas? To je najveći problem, mislim da to je najveći izazov s kojim se susreće svaki učitelj ili nastavnik. Jer vidi različite
različite, da kažemo, i emocionalne i socijalne karaktere u svom odeljenju, u jednom odeljenju, gde ti imaš dete koje je povučeno, koje ne može da ostvari tako lako kontakte sa drugima, koje je nepoverljivo, imaš ovamo na drugoj strani decu koja fantastično međusobno komunicira, imaš decu koja previše pričaju, jeli, previše su egocentrično postavljene i tako dalje. I sad, jel, kako da ti 30 ljudi tu napraviš neku priču, a ne možeš, jel to je utopijsko verovanje, da će svako od njih da ima fantastičan odnos jedno sa drugim i da to sve ide kao neka harmonija ili ne znam nije šta, to je i dalje utopijski, da kažemo, pogled, ovaj, na primjer, na jedno odeljenje. Ali ti moraš da izvučeš, da budeš pre svega kao pedagog i psiholog, učitelj, da budeš fantastično obrazovan i da kažemo da imaš veštine, da izvučeš iz sve te dece maksimum. Cilj nije da se oni svi druže isto, nego je cilj da ti uđeš i pronikneš zašto je ovaj povučeni takav i šta on dobije, šta su njegovi benefiti iz takve jedne pozicije, a šta možda da mu se ukaže da su možda sutra mane ili neke, ne mogu to da budu mane, to mogu da budu manji nivoi frustracione tolerancije sutra. Jel će neko dete koje je povučeno sutra kada počne da radi, ako ostane takvo, da neki će autoriteti to da zloupotrebljavaju, neki toksični ljudi će to da zloupotrebljavaju, da takvu osobu uzmu kao žrtvu pod svoje. Znači, negde za takve stvari treba spremati decu. To je već, ulazimo u neki domen i vojničke neke discipline ili da kažemo neke samurajske. Kad mi pogledamo, to su sve škole. Kad ti pogledaš te škole po Japanu, drevne neke škole koje su totalno drugačije od naše, pa i kineske, pa i samo, naprimjer, vojnu školu, kao vojnu školu, nezavisno od ostatka škole, pa si ranije imao i crkvene škole, katoličke i tako dalje, na svim tim školama se nekako drugačije pristupalo. Mm-hmm. E sad ne znam ko je bolji, ko je loši, to sad meriti i nije lepo, ali ako gledamo samo ovaj sistem koji je nama dat kao školstvo, nije dovoljan, ima puno mana. Kako ćeš ispraviš mane? Pa upoznaj ostale sisteme. Mm. Idi malo šire. I plus uz to, jel, smisli nešto, pa nađi tu neku srednju varijantu. Ali socijalna inteligencija je jako specifična, jako teška, a kreće se od one stavke kod Junga, jel, da smo ili introverti ili ekstroverti, i da u stvari ne puko ekstremi, nego da stalno balansiramo između to dvoje, i to mora da se uvaži. To je nešto što je karakter, to je nešto što ima veliki uticaj i genetika. Naravno, uz to ima i odrastanje, ali tu je već formirana ličnost u socijalnoj inteligenciji. Kada pričamo o socijalnoj inteligenciji, kad je već formirana ličnost i tu nemaš prostora da napraviš promenu od 180 stepeni. Mislim, nije ni dobro za tu osobu da ode u drugu krajnost i da ne zna tamo da se ponaša kad je ceo život u ovoj krajnosti do sada bila. Znači, ta osoba mora da bude svesna da sa 10, 20, 30% promene nekakve, bolje za sebe, će imati i bolji kvalitet života ako je nezadovoljna trenutnim statusom. I naravno da definiše čime je nezadovoljna na kraju krajeva. Tako da, ali mi ovde pričamo kao socijalnoj inteligenciji u školskom sistemu, to nisu još uvek formirane ličnosti i za njih ima prostora. Zato nekako intervencija u tom trenutku je možda ponajbolja. Baš u tom trenutku kada ne postoji ni kritičko mišljenje, da kada se neko ne druži sa mnom, moje uverenje postaje ja sam loš i niko se ne druži sa mnom, ja sam ružan i niko se ne druži sa mnom, ja sam ovakav, onakav i zbog toga se niko ne druži sa mnom. E, to je idealan moment da se razbije uverenje. Ako se u tom trenutku razbije, odlično je. Kasnije moraš na psihoterapiju, pa i pitanje da ćeš i tamo da razbiješ. To je veliki znak pitanja. Do koje godine je osobično da formi, znači pomenuo si ekstrovert i introvert, do koje godine se recimo formiramo u tom smislu? Pa, kažu da je genetika veliki uticaj. Da. I da nju praktično teško da toliko može da izoblikuje taj socijalni aspekt, mada ja uvek verujem u fenotip i genotip. Ja nikad to dvoje ne razdvajam i nekako im dajem im 50-50, čak više favorizujem fenotip, odnosno taj deo koji je uticaj iz spoljašnje sredine. Jeste, rodimo se mi pod genima i imamo neki zapis i nešto, ali tako da se ja tu negde, nije ne slažem, nego oni su ljudi, naučnici su to tako rekli, a ja hoću da verujem da je drugačije, a i malo mi iskustvo pokazuje da je dosta drugačija stvar, tako da i isto kao taj formativni period za raznorazne stvari kod čoveka koje se razvijaju od treće do neke 12, 13, 14, 15. godine, tako isto i za socijalnu inteligenciju. Ima prostora u tom periodu da se radi, samo ako se priđe dobro detetu na njegovom nivou.
ne može da pričaš sa djetetom ko što ti ja sad pričam. To ne može. Kao što si rekao, sad to je vezano za, za naučnike, neko koji priča o tome, dođe onda na treći jedan Bruce Lipton sa svojim biologijom verovanja koji čovjek ono pokaže da na zapravo geni ne određuje uopšte toliko. Tako je, tako je. Tako, da, da, tako što je opet nauka na delu na neki način. Apsolutno, koji, da, mislim da, da, imaš da, brdo primjera gde je čovjek rođen sa nekakvim genom, nekakve bolesti ili nešto koja mu se ne ispolji ceo život, a imao je vjerojatnoću veliku. Zato što je, ne znam, za razliku od nekih kojima se ispoljavala, nekakve navike životne ili nekakav stil života je promenio. I napravio je sebi 20 godina duži život nego što je generacija pre imala. Lekcija broj 5. Možda jedna od najtežih lekcija za mene lično. To je ne poredi se sa drugima, odnosno svaki sekund koji provedete u poređenju svoga života sa tuđim je sekund izgubljenog vašeg života. Često mi je delo da je ovo mnogo nekako dublje u nama nego što inicijalno mislimo. Nekako u našem instinktu da se odmeravamo sa drugim bićem. Bar meni tako deluje. I sad gledam posebno kroz prizmu školovanja, kad se setim samo onih svih momenata, ja kad nastavnica kaže, ja vidi kako je ova pametna, eto vidite kako ona, tako bi trebali i vi. Da bukvalno na neki način se amplifikuje to da se mi osjećamo neadekvatno i da bismo trebali u jednom vrlo neproduktivnom smislu da se poredimo sa drugim. Zašto kažem da je ovo veliki izazov za mene lično, jer sam oduvek smatrao da na neki način ako ja uslovno rečeno se poredim sa nekim za koga ja lično smatram da radi nešto što je smisleno i dobro, ja krećem da uvidim neke pozitivne promjene, u smislu ne nužno da kopiram, nego kao, aha, vidim da može bolje i onda kroz prizmu tog poređenja ja krećem da uvidim neke promjene koje su zaista pozitivne za mene dugoročno. I onda sad, a opet osjećam i taj užasni mentalni pritisak toga što ja stalno imam tendenciju da se upoređujem s drugima. Kako da se navigira između toga da budemo među ljudima, da ih sagledavamo takvim kakvi su, a da ne upadamo u tu destruktivnu formu poređenja sa njima? To pitaš sad kad imamo 30-40 godina ili pitaš kad je malo dete? Pitam, koreni toga se nalaziš kad smo mala deca. Yes. Znači tu se instinktivno poredimo sa drugima. Yes. Znači bukvalno volio bih eto da krenemo od te faze. Šta se zapravo dešava i kako možemo upravo to, jer mi ipak smo u toj kasnije odrasloj fazi u poređenju s drugima iz te jedne osnove koja je krenula u stvari u školi. Da, pravo si. Mislim, rađaš se sa tim, pa rađaš si kao dete, počinješ da gledaš, ne znam, na televiziji atletiku ili kviz koji sam pomenuo, ili bilo šta oko sebe i ti ćeš vidjeti da tamo neko pobedi, a neko izgubi, neko dobije, neko ne dobije i tu je već, i svi jeli, glorifikuju i tapšu aplauzi i tako dalje za ovo koji dobija, a ovaj koji ne dobije plače, tužan je, outsider je, on ne zna ništa, on je glup ili je, ne znam, ili je slab, ili kako god. I tu već počinje to neko rangiranje u glavi, a pazi, ovo sve pričamo o detetu, jel, koje sve to gleda i kome još dodatno niko ne objasni šta to znači, pa ono još više učvrsti to uverenje da ovo je dobro, ovo je loše, znači pobeđivati je dobro, gubiti je loše i tako dalje. I onda dolaziš u školu gde te sačeka jedna ista priča te sačeka, to ćemo, to, mislim, bit će ta lekcica, jel, opet jedna od narednih, je to sačeka te sa ocenama. Gde te opet rangira, gde opet ti napravi. A u stvari kreće od toga što si ti rekao, postoji taj neki prototip, postoji robot, jel? Taj neki fotomodel ili kako bismo ga nazvali, role model. A to je u stvari ta neka devojčica koja je po PS-u, kako je učiteljica i sistem zamislio, i to je to. I sad svi težite ka tome i svi budite to. A to se kosi sa ovim drugim, čini mi se što smo pričali tako, a to je ne drugim, nego kako pronaći sebe, odnosno kako kreirati sebe, kako se, jel, ne kako prihvatiš sebe, kako prihvatiš sebe ako težiš da budeš ta devojčica. Mislim. Da, školstvo nas stimuliše da ne prihvatimo sebe. Da, zato što su nacrtali kako bi trebalo da izgleda. Da. To čemu mi težimo i zbog čega idemo u školi, u školu. Znači to ne može, zato što prvo ne dolazimo i u tu školu svi sa istih, i ne dolazimo na ovaj svet, svi sa istih baza, svi sa istih nivoa, sa istih temelja. Nekome je dato ovo, nekome nije dato ovo, neko se rodio ko milijarder već, neko se rodio ko siromašan, neko nema roditelja, neko ima roditelja, neko, i mislim, milion različitih, ne idemo, nije ova trka puštena, ako je trka, nije trka, nije puštena da svi stoje iza linije i kao ajmo. Nego je ovo, život je jedan maraton gde si ti, ne znam, nije na liniji, a ovaj stoji 10 metara ispred tebe, onaj teče tamo 50 metara, a onaj već kilometar ispred i sad ovaj kaže sad. I sad hoćemo da se trkamo tako. Pa ne. Mislim, to nije pošteno. I s obzirom da nije pošteno, čemu onda takmičenje? Daj da tu presečemo i ono, shvatiš da nema takmičenja i ti svoju trku ideš i gledaš da što više budeš zadovoljan na kraju te trke da kažeš dao sam sve od sebe i uživao sam u toj trci, odnosno bilo mi je lepo, ne žalim što sam trčao.
to je neki, to je nekad, nekad da kažem utopijska ideja. Jer, mislim, u startu nije ovaj, ali kompeticija, znaš, počinje, svetim se Đinđić, ono kad je govorio o onim njegovim besedama, ovaj, kad je pričao, jel, da smo svi ono u trci od, sa spermatozoidima, jel, pobedili i prvi stigli na cilj. Odatle kreće trka, mislim, ti si stvarno došao na ovaj svet, ovaj, u nekakvoj trci. I stvarno si pobedio. Ali mislim da je tu dovoljno. to je životna trka. Taj spermatozoid, to je životna trka, da li ćeš se roditi i doći na ovu planetu, to je najveća nagrada, jel? Ili ne. Ovaj, i kad si već došao, nema dalje. Sve ove ostale trke smo mi i naš um izmislili. I ništa više. Ovo je priroda izmislila. Da ti pobediš i da se rodiš. Nikakav više tog tipa trka, osim borba za hranu i ne znam nije šta, ako već to postoji, jel, u prirodi. Ali ne postoji ove vrste trka koje smo mi izmislili, ne postoje. I one nas koče. Konstantno nas koči, konstantno nas unazađuju, a navodno idemo napred i navodno smo sve bolji i bolji. U stvari se konstantno merimo. I konstantno je ta nekakva razlika koja se pravi ovaj, među nama. Ne možemo biti isti, ali možemo biti slobodni u svojim različitostima, jel? To je ono što čemu treba u suštini težiti. I nekako u miru sa njima, baš sam pogledao bio jedan divan video koji onako predstavlja, sad ako imamo, ovo je recimo vreme u kojem živimo sa ti i ja, i upravo kao što si rekao, mi smo sad tu u različitim fazama i mi nekako percipiramo sa našim umom da postoji tačka A i tačka B u tom vremenu, a zapravo često ne vidimo da se možda nalazimo u jednoj ogromnoj sferi. Tako je. Gde zapravo ta faza koju mi vidimo je taj nečiji uspeh, je bukvalno samo segment njegovog postojanja u tom trenutku koji je njemu važan i nema nikakve veze sa tobom. Niti to treba da utiče na tvoje osjećaj manje vrednosti. Tako da smo svi zapravo u tim ciklusima. I da jednostavno kroz te cikluse svakome dolazi ono što mu treba u tom vremenu. Jest. I recimo to kad sam sagledao tako, mislim, bukvalno nisam gledao to na taj način, da kao, pa da čoveče, da, bitno je valjda da ti, sad upravo to, kako da ti onda možeš da proceniš da trebaš da nastaviš nešto da radiš, a da se osjećaš da nisi u nadmetanju i da si pritom nekako svestan da je to samo fazi ciklus koje ti trebaš da pratiš. To je opet vezano za ovo pitanje kako da prihvatiš sebe onakim kakav si. Mm-hmm. Na neki način je vezano sa tim. Verovatno kroz život trebamo da otkrijemo šta je to što je nama važno i kad nekako to otkrijemo, samo svojim tempom. Tako da, je, da. I to je ono što, jel, što čuva ona izreka, ne poredi se s drugima, nego sa sobom od juče. Da, upravo to. To je... Jedino poređenje koje ima smisla. Jedino koje ima smisla, da. I ako smo već kritičari, na primjer, ocena u školi, ako smo kritičari tog aspekta, ajde onda da, ovaj, da damo i neku alternativu, jel, ima sad nekih sistema, čujem, u Finskoj ovde, onda da ukidaju taj sistem ocenjivanja i naći će neki drugi način, pokušat će neki drugi način. Ovaj, ja mislim da taj način možda treba da bude usmeren ka tom delu kako da svako ima sopstveni taj rang, ali u okviru sebe i da mu nastavnik, učitelj pomogne u tom aspektu. Znači, ajde, pratimo samo nas dvoje. Ne ono da sad ti viriš u dnevnik, pa ova ima četvorku, ima trojku, ili dođeš kući, pa mama kaže šta si dobio trojku, aha, šta je dobila ova, ovaj, da bi te tu negde izrangirala. Nema toga, jel? Nego ima samo taj tvoj put. I tu pratimo. I ako tu si, jel, ne ideš tempom ili si ili stagniraš jako dugo ili ideš na dole vidljivo, a nisi takav bio pre godinu, dve, onda gledamo zašto, šta su razlozi i držimo se samo tebe bez poređenja sa drugima. To je, mislim, ovo je teško, zato što je oko nas su ljudi i mi smo društvena bića i mi ćemo konstantno da vidimo različitosti. Eto, taj komunizam kao neka utopijski pokušaj je pokušao da to ukine. Te različitosti, da one ne budu vidljive, da se svi oblače isto, da svi nose isto, da se nose kecelje u školi, uniforma i tako dalje, tako dalje. Znači, ljudi su pokušali to da urade, ali to nije dalo rešenje, jer taj sistem ne može da funkcioniše iz razloga što ti i ja radimo u istoj firmi za isti novac i ne znam nije šta, a ti si, na primjer, lenj i sad sediš po ceo dan, a ja ovo odrađujem ne znam koliko posla i imam čak još neke ideje kako bih ja to, da sam sam uradio drugačije i ne znam nije šta, pa ja neću trpim to. Ja neću prvi da trpim taj sistem, je li tako? I pokušat ću da izađem iz njega. Tako je i pukao taj sistem, zato što je otišao u jednu krajnost. Preveliku jednu krajnost. Tako smo isto i sa, mislim, ovaj, mi nekako idemo to ovaj, iz krajnosti u krajnost, na primjer, to takmičenja. Ovaj, da bismo izbjegli sada, jel, da samo prva tri dobijaju medalje, mi i da nađemo neko
normalno rešenje, odnosno da malo te tri medalje ne glorifikujemo preterano, nego da baš potenciramo da je jako bitno potruditi se, da je jako bitno, jel, što je i slogan, važno je učestvovati, ali to niko neće prihvati. Zašto? Jer uvek, koliko god da vičeš, važno je učestvovati, na kraju se ova trojica slikaju, budu na televiziji, svi pričaju o njima, a ne pričaju o njima što su učestvovali. Ali mi smo otišli u traženju rešenja u totalno drugu krajnost, gdje sad ti imaš neke trke od 2000 ljudi, ja idem na tribalion u subotu sad. Ja znam da ću dobiti medalju. Finišersku medalju. Svi dobijaju medalje. Mislim, to je ono... Znači, idem sad na to takmičenje, ja znam da ću dobiti medalje, pa što idem? Znači, maltene, ono... Jel? I medalja je izgubila smisao na taj način. Naravno, a zapravo jedina poruka koja je tu važna je da si otišao, da si izašao iz kuće. Tako je. To je zapravo ono što je važno, kao tako aktivan život. Tako je. Kao ne medalje. Tako je. Da. Mi malo tu, mislim, u tim pokušajima da nađemo balanse, mi odlazimo iz jedne krajnosti u drugu krajnost. Baš sam sa Ivanom Kosogorom pričao skoro na tu temu, kad se peglaju neke stvari, kad pokušavaju da se isprave, toliko brzo se teži da se ode u drugu krajnost, pa je tako sirena, jel, mala sirena postala od bele crna. Mislim, to mi je promaklo. Preko noći, ne ideš po bioskopu. Ne bi nije gledao sirenu, nego klinci navalili. A čekaj, ovaj, postala crna i pretpostavljam da se identifikuje kao žena. Pa dobro, normalno. U stvari je muškarac. Zbunjena je. Ali je crna. Za početak ima crnu boju kože i time ćemo da rešimo sav problem na ovom svetu. Time ćemo, jel, da ne bi glorifikovali ove tri medalje, mi ćemo da damo svima medalju. Pa nije to rešenje. Jeste, zato što je opet sintetičko rešenje. Da, sintetičko. I svi ga duboko u sebi osjećaju kao sintetičkim. I da, nisu da. I neprijatno je. Mislim, svima je ružno za gledanje u suštini. Da. Sve jedno, na tom nekom putu, ja to ako bismo sad definisali kao neke ciljeve, jeste upravo to, ajde samo da izađemo i da uradimo nešto i sa svojim životom i sa vremenom koje nam je ovde dato, postoje ipak neki sjajni alati koji na tom putu mogu da nam pomognu. A ti alati su usko vezani za šestu lekciju, a to je kako možemo da razvijemo fokus na procese i ciljeve, odnosno kako možemo da razvijemo i održimo dobre navike, kao i disciplinu i motivaciju koje su na tom putu neophodne. Mislim da bi definitivno knjiga Atomske navike od James Cleara trebala da bude uvrštena u lektiru, u školsku lektiru. Da, apsolutno. Da, znači, ja sam tu knjigu pročitao sa 34 godine i jednostavno sam shvatio da on čovjek tu na jedan tako bazičan, sjajan, divan i jednostavan način ljudima daje alat šta god da odluče da rade u životu, mm-hmm, koji može da im pomogne da razviju te male korake, te baby steps, kako bi mogli da uvrste u svoj život određene vrste navika, odnosno kako bi mogli da preuzmu nove vrste identiteta. Tako je. Da bi jednostavno mogli da krenu ka kom god cilju da imaju. Tako je. Recimo, sad se isto kad sam bio u školi, bilo je bitno dobiti peticu, uči redovno. Pa dobro, kako? Daj mi neke alate da ja zaista mogu na dnevnom nivou sebi da olakšam te procese. Ne, nego samo uči redovno. Yes. I onda jednostavno dođe čovjek kao što James Clear kaže, da, evo, hoćeš da postaneš, evo ti super efikasni način i kako to zaista možeš da uradiš, ako to želiš. Pa znaš koja je jedina tehnika bila ponuđena tada? Kec. Zagrej stolicu. Da. Da. Mislim, kako da učim na državnom mjestu? Zagrej stolicu. To su svima govorili. A tehnika, ajde sad, mislim, da ne pominjemo sad milion ti njegovih tehnika, ko bude hteo, mora da čita ili knjiga crno. Ali no, da ne znam, da učiš 15 minuta pa da praviš pauzu 5 minuta, pa opet 15 pa 5 minuta. Upravo to, procesi. Daj mi procese, čovječe. Tako je. Knjiga je fantastična i ne treba ni pokušavati je interpretirati ovako u nekoj priči, jer je za čitanje, jer nije klasičan self-help sa ono, sedam alata, idi primeni, nego je filozofska knjiga. Prati psihološke tokove zbog kojih je to bolje i konkretnije. Rekao sam da dosta ljudi mi šalje poruku na Instagram, dosta takvih tipova poruka dobijam, izgubio sam motivaciju, ne znam kako da nađem motivaciju za ovo, ono, i tako dalje. Ljudi su odmah fokusirani na taj aspekt nečega što u stvari dolazi kao posledica. Motivacija je posledica, motivacija nije ni uzrok, niti taj prvi korak. Ja se često zezam da disciplina u stvari rađa motivaciju. Jer disciplina, ono što u stvari što rađa, je nešto što se naziva zdravom dozom griže savesti. Znači, to je nešto što ti, griža savesti je toksična i loša ako
te izjeda i ako je u tim nekim pogrešnim dozama, ali ako je u pravoj dozi, ona može da bude strašan motivator. Odnosno može da bude, da probudi motivaciju u tebi. Jer to je, na primjer, ne znam, ako ideš u teretanu i zašto, ne znam, ovi što rade u teretanama kažu da je ogroman procenat ljudi koji se nikada ne vrate posle 2 mjeseca. Znači, kada se pravila ta statistika, kažu da je to ogroman procenat. Ima 10-20% njih koji ostaju redovni i 80%, na primjer, njih koji su došli, bili 2 mjeseca i nisu se više nikad pojavili u toj teretani. Da li su u nekoj drugoj? I ti ljudi su uglavnom u nekakvim pokušajima. Znači, to su pokušali 2 mjeseca, pa onda godinu dana uopšte ne idu, pa opet pokušaju nekad, pa opet ne idu. Šta je tu problem? Tu je problem što se čeka motivacija. Znači, ogledao sam dobar film, video sam čovjeka koji je super urađen, jel, video sam neku sliku, ogledao sam neku emisiju pa me to motivisalo, lep je dan i ja idem u teretanu i odlučio sam i krenuo sam. I onda prva kiša kad padne ili nešto, znaš, ono, nemoj da ići ću u četvrtak, nema veze. I onda dođe četvrtak, ići ću petak. I tako se polako proređuje. To što si krenuo taman lepo na 2-3 dana da ideš, sad ti proređuješ na 5 dana, pa na 7, op, i gotovo ispao si iz ritma. U tom trenutku, da bi se stvorila nova navika, i to ono što ljudi neće da prihvate, je da je to mukotrpan proces od, kažu, minimum 3 mjeseca, ali to sve zavisi od jedinke do jedinke, ali to ide do 6 mjeseci i godinu dana. Bukvalno teranja sebe na nešto iz ubeđenja i vere da je to dobro za tebe. Tako smo sve u ovom svetu i stvorili kod sebe i dobre i loše navike. Kogod je zapalio cigaretu prvi put, zna da je to odvratan osjećaj. Kogod je probao alkohol prvi put, zna da je to odvratan kiseo osjećaj koji je onako neprijatelj i tako dalje. Kako si onda postao neko ko to pije non stop ili kafa isto i tako dalje. Znači, ti si to vezao za neke konstrukte i da li je alkohol za društvo, da li je kafa za cigaru, da li je ovo, da li ono. I onda si krenuo da teraš sebe zbog toga, imao si blagu dozu nečega što te svaki dan opterećuje sa tim i tero sebe dok to mozak nije prihvatio kao novo, zdravo za gotovo i počeo čak i da voli. Počelo čak da mu stvara i dozu serotonina. Pa kad popiješ kafu se osjećaš bolje, em zbog placebo efekta, em zbog kofeina na nekim momentima. Ali si stvorio kao i sad ako hoćeš to da izbaciš, opet je vražije teško. Jer ti treba isti taj proces, ako ne i duži, da teraš sebe da bi to izletalo napolje. Odnosno da ne bi više bilo deo tvoje navike. Tako, na primjer, eto ovo što smo rekli za teretanu. Znači, ti moraš sebe da teraš pola godine, godinu dana, da to se ustali kao jedna vrsta discipline. E, šta se onda dešava? Nisi ti sam po sebi automatizovan, nego kada opet naiđe kišan dan i ti kažeš sebi, no, reći ćeš sigurno i posle godinu dana ćeš reći sebi, oj, ne ide mi se sad. Ali, evo ga, ovaj na ramenu, ta zdrava doza griže savesti, koja kaže, jel, nemoj da nam zezneš ono što smo pravili čoveče godinu dana. I ti digneš se, odeš, iako si, i tamo dok se još obučeš u sobi, tebe već adrenalin kreće da radi, već si drugi čovjek kada uđeš tamo. Jeste, ta griža savesti, kao, do duše mi deluje kao da je ukorenjena upravo u tom novom identitetu o kom priča isto James, kao da ti preuzimaš novi identitet, ti više nisi osoba koja ide na trening, ti si osoba koja trenira. I upravo to, ti krećeš da u sebi otvoruješ novi identitet za koji je nekako, nemaš više, u jednom trenutku prestaje trenje. Jeste. Nemaš više kao ja moram da idem, ne, nego ja treniram. Jest, ja sam osoba koja trenira, jest, ili kao jest. Ja sam osoba koja se... Pa i u negativnim navikama ti kažeš ja sam pušač. Da, čak ti pitaju jesi li pušač ili nisi, pa ti kažeš jesam. Znači, postao si pušač tako što si terao sebe i disciplinovao sebe da pušiš, pa si postao pušač. Nisi se motivisao da pušiš cigarete ili da... Eto, sad pomenuli smo isto neke knjige, a to sad sjajno uvodi u 7. lekciju koja kaže da akcije i iskustvo uvek donose više od razmišljanja i teoretisanja. Svi mi možemo da pročitamo atomske navike, da budemo, wow, kako je ovo super, i da nekako odjedan put provalimo kako smo nešto spoznali, odnosno da to znanje koje smo dobili na teorijskom nivou mešamo za akciju koju smo uradili. To stalno radi, to se meni desilo 1000 puta dok pročitam neku knjigu. I onda sam zapravo shvatio, baš je ovaj Gurdžijev, taj veliki duhovni učitelj koga sam često pominjao na ovom podcastu, sjajno je pričao o zapravo toj jednoj skali, odnosno do jednog disbalansa u toj jednoj skali do koje dolazi ako čovek u sebe ubacuje više i više i više teorijskog znanja, a nivo njegovog bića ne prati to.
da zapravo spoj znanja i bića dovodi do razumevanja i da u jednom trenutku koliko imamo previše znanja i biće ga nije stiglo, mi smo zapravo u nerazumevanju, zato što imamo teorijsko znanje, ali ga nemamo u svoj biti, mi ne znamo šta ono znači, zaista. Da, da, da. I zapravo samim tim ne možemo da ga razumemo. I to mi je baš, jako mi je bitna lekcija, baš zato što smo mi kad pričamo sad u školskom kontekstu, nekako smo bili učeni da bubamo stvari. Jeste. Jednostavno učimo za tu ocenu. Jest, mi zaista nikada nećemo proći kroz neku, mislim, većina nas neće kroz to školu, ako nemamo baš divnog profesora, nažalost, kojih je dosta malo, neće nam objasniti u tom nekom životno shvatljivom momentu zašto mi radimo nešto, zašto je to važno i na koji se način, recimo, o tome. Ja sam od uvek, recimo, šizeo što se časovi hemije nisu odvijeli isključivo u laboratoriji. Mm-hmm. Oko je pruveta, oko svega toga. Stop, da. Jer kao, naš čoveče, to je hemija. Jest. Ili biologija da bude u prirodi dalje. Da, i ona dolazi do to, i ona dolazi do te zabune. Kako gledaš? Nekako taj aspekt ima sa puno strana ga gledam. Prvo što nekako ovaj sistem mi se čini da gura ljude u smeru da je napravi od njih nastavnike. Takav imam utisak da ono što se uči u osnovnoj školi, srednjoj školi, kao da te vuče ka tome da i ti budeš nastavnik koji će tako isto to da predaje. Ili čak i na fakultetu. Opremaju se ljudi da ostanu na fakultetu sa takvim znanjem koje ti završiš na fakultetu. 90% ljudi ne zna sada uđe u posao i da to primeni. To će reći svaki student medicine. Kad je završio medicinu da je došao tamo da ne zna da pregleda čoveka. Ne zna da uradi osnovne stvari. Ali da ga sad smestiš na institut za patologiju, da analizira pločice i da svašta, biće fantastičan, verovatno. Biće fantastičan. Znači, opremaš čoveka za univerzitet. I to sam i u Americi isto čuo, da pričaju biznismeni, jeli veliki, da među biznismenima nema ljudi koji su, na primjer, ekonomija, ako gledamo ekonomiju kao aspekt, nema profesori sa Harvarda, sa Yale-a, odavde, oni se ne bave biznisom, mislim, kao neki ljudi ovamo što prave raznorazne korporacije ili svašta i tako dalje. Da to čuješ, ne znam, Maska ili ovoga ili onoga koji nemaju to znanje, nemaju tu školu, imaju nešto drugo, imaju neko iskustvo, imaju neku drugu priču, totalno. A ovi ljudi koji znaju 10 puta bolje od njih, teoretski taj aspekt, oni predaju studentima. Mislim, tu se završava cela ta, to su ta dva pravca. Zato što nije integrisano ovo što si rekao, nije integrisano znanje i iskustvo. Znači, ja mogu da sedim 15 godina ovde, na primjer, da ne izlazim napolje, i obožavam šume. I ti mi daš ovako brdo knjiga o šumama i ne znam nije šta. I čak i video snimaka i tako dalje. I ja to čitam, učim i sve. Ali nikad nisam kročio šumu. Nikad nisam napravio jedan korak da uđem. Ma, bilo koju, na Košutnjak, na Banjičku šumu, sve jedno. Nisi nikad napravio. Znači ti ne možeš to da spojiš. Ti možeš da pričaš o tome teoretski, ali čuje da se osjeti da ti nisi deo toga. Također, s druge strane, ako ideš u šumu, da, lep ti je sam taj energetski osjećaj, ali naprijed nemaš pojma koje drvo. A zar nije najlepše kada obožavaš šumu, ideš i šetaš i takvo znanje imaš da kad staneš pored svakog drveta ti znaš koje je to drvo, kako je ono nastalo, gde mu je istorija, šta je specifično za njega i tako dalje. Zamisli koja je to lepota. Da, a tu si opet sa njim. Da. To objedinjenje znanja i iskustva je srž u svim poljima. Jeste. U svim poljima, definitivno. Mislim, ja to volim da kažem kroz jednu rečenicu, nemoj mi govoriti tvoju filozofiju, pokaži mi da živiš. I to je jako bitno. Jer mi možemo i da, evo, ko ti i ja sad što pričam o ovome, ili sutra, jel, da ti budeš psihoterapeut, ili budeš ovo, ili budeš ono, a da ne ideš u skladu sa onim što propagiraš, po znacima navoda, odnosno što je tvoja životna filozofija. Tako da, jel, ne mogu ja da sad očekujem od sebe da ću da mrtav, pijan i drogiran, jel, da se na nekom stolu penjem ili da visim sa nekog plafona na lusteru na nekoj zabavi. Ne ide. Kad kod mene dolaze ljudi koji imaju problema s tim. koji na primjer, imaju bolesti zavisnosti. Ali to je super, možeš kao terapeut, imaš izgovor uvek za takve situacije, kaže, pa da, ali ja to radim da bih vas bolje razumeo. Pa, pazi, jeste, iskusni, ranjeni terapeut je najbolji terapeut, to je rekao Irvin Jalom. To je to! Zato što dođeš sa nekim, ali ne moraš sve da probaš, da bi znao da je loše. Da. Ali fantastično je za jednog psihoterapeuta da osjeti šta znači anksioznost, ili da ga protresu anksiozno-panični napadi u životu, ili da osjeti šta znači depresija epizoda, mnogo bolje razume svoje klijente. Jeste, mislim, upravo iz tim razlog dosta ljudi koji ulaze da se bave psihoterapijom, već su da bi zacelili sebe. Ja to prvi iskreno kažem, kad mi kažeš što si se odlučio za to,
Zato što sam mislio da ću kroz bolju nauku i kroz bolje znanje što bolje pomoći sebi. Pa jest, to je osnovni prvi da, pristup. I to je nešto najiskrenije da, što možemo da kažemo. Da, iskreno. Da, kao, možemo da ga nazovemo te kao fundamentalni egoizam, ali kao koji je potpuno kao, kao da, to je to. Ali iskreno ti kažem, nisam na taj način pomogao sebi. Mislim, mislio sam da je to put i ono kao ja čitajući knjige, izučavajući, mislio sam da će mi biti bolje. Nije. Uvek mi je najbolje kad odem kod moje terapeutkinje, već smo 7 godina na grupnoj terapiji. Pričamo opet o akciji. Jeste, zato što smo mi ipak ljudi koji, da nam često u tom procesu razmišljanja treba sa strane taj reframing, kako u Englezi zove, odnosno reuokviravanje. Pogled na jednu stvar iz različitih uglova. Ne možeš sam da imaš sve te različite uglove, moraš da ih imaš sa strane. Jeste. A da budu objektivni, ako ne i profesionalni, što da i tako nazovemo, jer ovi subjektivni od najbližih ljudi znaju da bole, a znaju i ti ljudi nekad da budu malo nekako skeptični da nam ih plasiraju jer se plaše naših reakcija, vole nas. Taj aspekt kad postoji, to nije dobro. Iz razloga što jedno to gubi. Jeste, u suštini. Opet ne ide u pravcu istine, a istina je često nemilosrdna i vrlo rezolutna. Mm. Da, da. A mi obično kad smo sami, posebno kad čitamo knjige, mi tačno pročitamo one delove i tumačujemo ih onako kako nama to odgovara. Ja sam nešto pročitao, ti ja dve rečenice, ja sam tu kao ja sjajno, ti potpuno nešto drugo doživio, onda daš kod nekog terapeuta ili kod neko te pogleda sa strane ne možeš tek tako onda lako da uđeš u te neke svoje male mentalne manevre da zapravo nešto interpretiraš na način koji ti odgovara. Dakle. Verujem da dobar terapeut to vrlo brzo provali. Da, provali i inače klijenti dolaze sada zbog te mogućnosti, jel, mase tih informacija i interneta i svega živog, dolaze već sa ono, ja sam pročitao o narcisoidnom poremećaju ličnosti, ja mislim sam ja to, ili mislim da je moj muž to. Ne, neće kaže mislim sam ja to. Narcis neće doći i reći ja mislim da sam to. To da kažem, vrlo specifičan narcis. Ne, nego obrnuto, kaže mislim da je moj muž to, ili da je moj šef to. Ili dođu i kažu, čitala sam bipolarno poremeći, pa mislim da ja imam sve to i tako dalje. Odmah se vezuješ za nekakvu etiketu, za nekakvu dijagnozu i tako dalje, a to je veliki problem, zato što naš zadatak jeste da deetiketiramo čoveka. Odnosno da ga vratimo ka onome što on zaista jeste, jer ti nisi ta dijagnoza. Dijagnoza je uvek posledica. Sve dijagnoze koje vidiš u psihijatrijskom domenu dijagnostikovanja su u stvari posledice nečega što se dešavalo. Mene mnogo više zanima to što se dešavalo i to što je dovelo do te dijagnoze nego sama dijagnoza. Mada zaista nekad simptom zbog dijagnoze može da bude izuzetno jak i onda nam treba malo da se smiri taj simptom da bi uopšte mogli da zađemo dublje. Sve ovo što si sad rekao i ta jedna lavina informacija koju smo izloženi i gde mislimo da znamo puno toga nas savršeno uvode u 8. lekciju koja kaže da je zapravo sasvim normalno osjećati se izgubljeno. Da. Bitno je biti svestan da ne dugujete ništa onom malom detetu vama, ali da dugujete sve sebi u sadašnjosti. To si ti stavio bio baš kao jedan komentar na svom profilu gde si pričao o pitanju izgubljenosti. Ja sam za malo ovaj podcast nazvao ono Lost and Found, ono izgubljeno i pronađeno, zato što sam ja u cijelom svom procesu života zapravo krenuo da prihvatam punim srcem da nemam pojma, ono, da skoro ništa ne znam. Znači u smislu da prihvatiš da nema ništa loše u izgubljenosti, u tom smislu da je to stanje iz kog može da krene nešto što može da vodi u pravcu pronađenosti. Da. Jer dokle god ja mislim da ja znam gde sam ja i da znam šta se meni dešava, ja zapravo kao da ne prihvatam svoju izgubljenost i na neki način ulazim u nečeg što ja tumačim da je sloboda i da je zapravo pronađen. I samim tim sam konstantno u toj fazi, a da zapravo toga nisam svestan. U smislu, ne dozvoljavam sebi da sagledam sebe kao neko ko je izgubljen, ko može da se pronađe, time što mislim da sam pronađen. Ima logike i u stvari ta izgubljenost u stvari može se poistovetiti sa ranjivosti. Da. Jer izgubljenost u stvari je i ta otvorenost, ranjivost i sve ono što se nama ne sviđa unutra u suštini. Da. Upravo, a to je put ka nečemu boljem. Jer lečenje ranjivosti je tako što prvo prihvatiš da si ranjen, odnosno prepoznaš svoju ranjivost. Da li si na to mislio kada si stavio ovaj, pošto ovaj komentar mi je baš bio zanimljiv, kada si rekao bitno je biti svestan da ne dugujete ništa ono malo detetu u vama, ali dugujete sve sebi u sadašnjosti. Šta si time dete mislio? To dete u nama je ta neka metafora. Evo ti ja ovde sad pričamo, malo pre smo pominjali tu decu i taj moment
moment formativnog perioda i taj moment nekritičkog uma i tako dalje. To je dete koje je u jednom momentu postalo odraslo i po godinama i po tim nekim granicama i po svemu ili po biohemiji u mozgu i svemu živom. Znači više se ne razvija mozak u tom smislu i ostade to dete u nama. I to je često ono kad ja čujem kad klijenti kaže ja se našalim, kažu ovaj, joj ne znam šta ću sam sa sobom. Ja se našalim pa kažem jel to znači da vas ima dvoje. Što je u stvari tačno, jel u svakom od nas ima to dvoje. Ako ništa nosimo to dete malo, tako kako je skapiralo neke životne stvari uverenja i nosimo ovog današnje koji su u suštini bori protiv njega, ne znam šta će s njim, ne bi trebao da se bori, trebali bi da se ne da ujedine i da u stvari ovaj stari uteši ovo mlađe. Mada tu imaju sad oprečna neka mišljenja, kako malo počinje da istražujem, sad su vraćaju sve ove sad neke eksperimente u Americi koji su ranije bili zabranjeni da, jedno tipa? Vreme. Koje, pa ne znam, od ovih magičnih pečurki, mikrodoza i tako tih stvari, počinju u praksi, odnosno u psihijatrijskoj praksi se traže te mikrodoze koje će u stvari da reše neke probleme depresije na mnogo bolji način nego ova paleta lekova koja trenutno postoji, mada i ona sad neka uzapredovala je u odnosu na one nekada koje su se koristile, ali ima ih tih, ti si to istraživo sa ovim nekim drugim gostima koji to mnogo bolje znaju. Bilo mi je Maja Skjerd, da pričali smo baš o primjeni, o primjeni psilocibina u terapeutskim svrhom, ono je baš rađeno bilo istraživanje poređeno sa escilopranom lekom, psilocibinu u odnosu na escilopran. To su te sad istraživanja koje su... Da, meni je jako žao što je tih 50-ih, odnosno 60-ih bio proglašen taj rat na droge i što su zapravo, kad pričamo o drogama, što su te neke stvari koje su došle iz prirode, koje tačno rade na jedan vrlo određen, specifičan i dubok način sa čovekom, bilo karakterisane kao nešto što je ravno kokainu, heroinu i tako dalje, što nema nikakve veze, jer kao sam primjer, imamo list koke i imamo kokain. To je bukvalno, to je toliko ni nepovezivo u smislu šta tebi daje čaj od koke ili koku koju si sažvakao, u smislu koja ti pomaže da ti kiseonik dođe do mozga na velikim visinama i da ti zapravo jača imunitet, da te čini otpornijim na određene stvari u odnosu na to da si ti ludak koji u nekom hajpu, koji je bukvalno ono, ulazi u tu jednu mentalnu maniju. U stvari... Meni je drago što se sad posle svih tih godina tajde možemo, mislim sa razlogom se zove prirodna medicina, vraćaju kliničke uslove gde od uvek i trebalo da bude. Jeste, tu je i primjena, kao i svi biljaka. Sve današnje lekove koje koristimo u suštini su, masa njih ima i biljnog porekla, samo ovamo sintetički je proces, a u stvari su saznali za to tako što su koristili biljke. Ali problem je većita bila gde su doze. Jer, da, upravo, naravno. Jer mi smo ljudi, jel, i onda su tu sad tražili kako da nađeš ti idealno, to nije uopšte lako i taj inženjering je stvarno fascinantan, kako ti napraviš neku tabletu koja zaista svim ljudima na ovom svetu spreči glavobolju ili ti je lakše pa ne osjećaš više glavobolju, a nisi ga ubio time, nisi mu napravio štetu ili nisi dugoročno napravio štetu i tako dalje. Mislim da zato sada i ta istraživanja u tom smeru, zato što jel sve na ovom svetu, kao što sam malo pre rekao, i u pravoj dozi leku, u pogrešnoj dozi otrov. To nema prič. Tako da i ovaj smer mi ide ali šta sam u stvari teo da kažem? Postoje nekakve u tim halucinogenim momentima koji su korišćeni u tim nekim pa više to kroz neke šamanske rituale. Neki ljudi koji su navodno opisivali to, jel, poboljšanje psihoanalitičkih problema iz prošlosti u tom odnosu između deteta i sebe, dosta sam čuo tih metafora, odnosno halucinogenih slika gde upokojavaju dete u sebi. To sam puno sam čuo da njih imalo dosta takav efekat. U kom smislu upokojavaju? Pa, naprimjer, to je nekakva, kako se zove, halucinacija u kojoj ti vidiš da to dete umire ili nestaje u neku zemlju ili propada ili ovo ono, a ti ne možeš da mu pomogneš. I to te jako, ti hoćeš, pokušavaš, ali ne možeš i onda se na neki način miriš s tim da ono nestaje. Jer u suštini nama glavni problem je da pustimo to dete. Da ono ne postoji u nama. Mi nećemo da ga se odreknemo. To je ono što je problem, kakvo god da je ono. Neki ono sa puno trauma iz prošlosti ili sa manje trauma, mi nećemo da ga pustimo. I negde ta halucinacija mi je negde baš otvorila ta neki, ne meni, mislim, nisam ja probao, nego jel kad sam čuo da su imali ljudi, mi je negde kao metaforično imala tu neku logiku, simboliku, zbog koje su oni posle toga promenili pogled na celu tu svoju situaciju unutra. Opet, s druge strane, ono što se kroz psihoterapiju, ono što se kroz neku popularniju psihologiju, a opet naslanjajući se na neke
drevne spise na budizam, na Konfučija i tako dalje, drugačije se ophodi prema to detetu. Dobijaš nekakve instrukcije da drugačije se ophodiš to dete i to je smiri dete u tebi, jer to je ipak dete. Mislim, to je jedno ucveljeno dete koje ti plače, koje vrišti, koje je neutešno, onda kada ga nešto danas triggeruje u spoljačnoj sredini, što podsjeća na nešto iz prošlosti ili je ono povezalo da je to to, ono ispred nas odreaguje. Ono počne da plače, počne da vrišti i tako dalje. I ima ona Konfučijeva rečenica, dođi moj strahu, sedi pored mene da te pomazim po glavi i zagrlim. To je slično sa tim detetom u sebi. Mi mu to ne dajemo. Retko ko ima taj mehanizam da kada to dete počne tako da reaguje u nama, da to malo negde normalizuješ, da to prihvatiš, pustiš da dete sedne pored tebe, zagrliš ga i smiriš ga. I onda situacija bude bolja. A šta mi u stvari radimo? Mi se svađamo s tim detetom, mi hoćemo da ga ugušimo, mi hoćemo da ga gurnemo od sebe, da prestane da plače. Kao i sa decom ovako. Ono plače, vrišti, tebi cilj kako da prestane da plače, da vrišti. Umesto da staneš pored njega i da uvažiš to njegovo plakanje i da ga zagrliš, pomaziš, da ga napraviš nešto drugačije. I u tom mehanizmu, zato kažem, meni je ovo lepše. Mislim, samo kada bi se lepo izveštili da koristimo te tehnike smirivanja deteta. Tebi je lepše, misliš, primjena čega? Primjena psihodelika? Smirivanje deteta u nama na taj neki simboličan način koji u suštini ne trebaju ti nikakve ni lekovi, ni dodatne neki suplement ili bilo šta, nego kroz promenu filozofije i načina pristupa, samo ako se ne plašiš i dozvoliš neprijatnim emocijama da postoje i da budu u tebi i da prođu kroz tebe i kroz to tvoje dete u tebi, situacija može da se smiri, može da bude dosta lakša. I ako to postane tvoja navika, dugoročno može da ima jako lep efekat. Ovo što se drugo traži je, mislim, mi težimo tome, jel da nešto sa strane ubacimo, pojedemo, magična pilula, ovo ono, ne bi li nam taj proces ubrzala. Malo mi to uvek zvuči kao i malo odgovornosti od tebe. Odnosno skidanje odgovornosti sa sebe u neku ruku. Ja sam tako kritičan i prema lekovima današnje medicine. Tako je, daj da mi pomogne nešto s polja. Daj, popiću svaki dan jele tabletu protiv glavobolja, neću stati i pogledati zbog čega imam glavobolje. Stani, kakva je moja navika, šta ja to radim? Čačkam telefon do 3 ujutru svako večer, pa zato me boli glava. Tako je. Zahvala sam ti što si otvorio ovu temu i imam tu sad baš onako jedno pitanje sa strane. Da li bi ti kao neko ko je psihoterapeut, odnosno kao neko ko je psihonaut, bio otvoren za psihodelično iskustvo u kliničkim uslovima? Pa naravno, to samo mora da bude pod strogom kontrolom, tačno se znaju tačne doze. Da li bi ti volao da prođeš kroz to iskustvo? A da prođem kroz to iskustvo? Pa ja nemam te neke, ja sam dugo radio i psihoanalizu i tako dalje, ja nemam te neke momente trauma, nekih specifičnih trauma, prevelikih. Dobro. Zbog kojih bi... Ali ne iz mesta isceljenja traume, nego iz mesta istraživanja svoje psihe. A kao, da li bi probao? Da. Pa ja sam neko ko je free controller. I to je malo ti bi problem. Se lepo proveo sa pečurkicama. Da, meni nije sve jedno i ranije ne pušim, ali na primjer ako nekad uzmem cigaretu i povučem par dimova, mene vrti mi se u glavi i ja već to ne volim, što ja tu nemam tu kontrolu nad tim. Ti momenti, pričali smo prošli put, ja ne volim ni u vožnju aviona, ne volim kad ja ne vozim auto, naravno, ili ostalo. Naravno. Znači taj momentum, mislim da zbog toga, iz tog razloga ne bi, jer poverenje, jako je potrebno poverenje, jako je potrebno kontekst, okruženje i da neko razume kakva si ti osoba. Znači to nije ono sad ti dođeš i neko ti da to i ajde da vidimo šta će bude. Ne, neko tu idu seanse pre toga da bi neko uopšte razumeo ko si, šta si. I meni se baš zato sviđa što to ulazi potencijalno u terapijsku praksu, baš zato što će ljudi moći da rade dugotrajno s pacijentima, da ih znaju, da ti ne odeš kod nekog tamo dilera, negde, ne daj Bože, ili to, da uradiš već neko kome je stalo do tebe i ko zna tvoje procese. I to ono što... Naravno, to je nekada bio šaman u toj zajednici, ali onda naravno sad upravo to, mi moramo da razumemo i da te neke tradicije iz koje nam dolazi, recimo prirodna medicina, su vezane za vrlo određene zajednice. Da. Bukvalno zajednice ljudi, ne u maloj regiji, gde se svi znaju, gde prosto znaju ljudi kroz kakve, upravo to. I to je neka vrsta terapijskog okruženja. Tako je. A mi smo u gradovima otuđeni i nama to dolazi iz ko zna kakvih kanala i u stvari je to ono što je problem. Jest. Da. Volio bih jednu celu epizodu da posvetimo tome, zato što je to definitivno nešto što će se dešavati u budućnosti, meni je jako drago zbog toga. Hoće, da, mislim, to će biti kao što sad, ne znam, kupuju ljudi bromazepame i sve ove neke raznorazne lekove, kupovaći ovako, odnosno neće kupovati, nego će dobijati prepisane i piće ih sami kući pod svojim okruženjem. Neće biti, za početak će sigurno biti u kliničkim uslovima i tako dalje, ali kasnije će to biti u nekoj velikoj primjeni, što je opet problem zloupotrebe i tih nekih stvari što se dešava i sa ovim lekovima danas.
Lekcija broj 9. Kritičko mišljenje, odnosno kognitivno behavioralno razmišljanje. Na neki način za ove teme o kojima pričamo je neophodno da imamo kritičko mišljenje. Tako je. Upravo smo ga, ti si ga skiciruješ na početku ovog razgovora. Volio bih sad znači malo još da te pitam u vezi tog kognitivnog behavioralnog razmišljanja. Šta ono zapravo podrazumeva i u kom smislu bi nam to recimo značilo da smo ga naučili u školi? Od prvog razreda. Mislim, ne može možda dete od prvog razreda da to shvati, ali kad već neko proceni kad bi možda najbolje bilo, da. Kognitivno-behavioralna terapija je prosta u smislu onog osnovnog koncepta na koji se ona oslanja. Da, je uzavljeno koji prvi put čuju šta da, je. Da, pravila je razliku u odnosu na ono što je do tada bio pristup u psihološkom ili psihijatrijskom načinu lečenja, tom freudovskom, jungovskom i tim ostalim, gde se više radila psihoanaliza i to produbljivanje i tako dalje, gde je, što je super za znanje, što je super za teoriju i zahvaljujući tome imamo sve te knjige koje je Freud ostavio i tako dalje i svi njegovi naslednici, ali pošto su radili sa teškim slučajevima, oni nisu bili baš tako, nisu se mogli ponositi svojim rezultatima poboljšanja kvaliteta života ljudi, doduše nisu radili sa neurotičnim problemima toliko koliko su radili sa teškim psihotičnim problemima. Međutim, neko je to negde shvatio, jel? I zahvaljujući tom znanju je napravio neke ostale tehnike, zato danas imamo nekih zvaničnih preko 70 ili 100 modaliteta psihoterapeutskih koji koriste u stvari samo različite tehnike. Ali prva neka osnovna je bila kognitivno-behavioralna. S njenog aspekta i njenog nekog znanja su se dalje razvijala nekakve tehnike. Prosto ako zamislite, imamo draž iz spoljašnje sredine. Imamo nekakvu misao, sve jedno. Znači, može bude neki uticaj iz spoljašnje sredine, znači neko sad meni rekao nešto, jel? Iznervirao me, odnosno rekao mi ružnu neku reč, ili se nešto desilo. Pukla bomba, nešto napolju palo i tako dalje. Znači, bilo šta što može iz spoljašnje sredine danas, ili neka naša misao. Znači, može i naša misao. Ti si glup i nikad nećeš uspeti. Samo odjedan put dođi. To je jedan aspekt. I to automatski udara u naše emocije. Znači, to je direktan udarac na naše emocije u mozgu. I kreće naša reakcija, jel? Emocionalna reakcija. A ta emocionalna reakcija je isto prirodni efekat. Do duše. Zavisi kakva si osoba, zavisi kakav si karakter, zavisi kako si formiran, znači ono što smo rekli genetika plus ono što je spolja i ti negde prirodno manje više emocionalno odreaguješ na to, jel? Puklo nešto napolju, uplašio sam se. Sad zavisi kako se uplaši, neko će da se uplaši malo, neko će da tu ispaniči i tako dalje, ili neko mi nešto rekao, pobesneo sam u tom trenutku. Znači to je druga reakcija. Od te reakcije broj 2 ide treći deo i samo ta tri dela postoje, znači draž, emocija i ponašanje, odnosno naša reakcija na šta? Na emociju. Može i na ovo prvo, ali češće je naša reakcija u stvari na emociju. I šta mi u tom trenutku radimo, jel? Ili taj što nam je rekao to, pobijemo se s njim, ili mu vratimo istom merom, ili ćutimo, ili mu nekomu kaže neku lepu reč na sve to, ima i takvih situacija sigurno. Ili, ne znam, bomba pala, uplašio sam se, pa sam zahvaljujući tome odmah krenuo da nešto bežim ili ne znam nije šta da radim, ili sam ostao paralisan i tako dalje. Ali za sve je to odgovorna naša reakcija, znači behavior, to je taj deo, znači ponašanje. Kako je naše ponašanje i zašto se zove kognitivno-behavioralna terapija? Zato što pokušava na kognitivnom nivou, znači na razumnom nivou, da prevede ono što emocije govore. A ne da pusti da se emocionalno odreaguje na taj aspekt. To je ono što je stalno problem, to je životinsko. Životinsko se sastoji samo iz ta dva dela. Znači, draž spolja, napamet će me pojede, tuci ga ili beži. To je prosto, jel? A ovde sa razvojem neokorteksa mi smo dobili i ovaj kognitivni deo koji pokušava da tu nete uspostavi taj deo. Međutim, taj neokorteks je mlad, nedovoljno razvijen, još uvek evolutivno nisu u sinhronicitetu emocionalni mozak i ovaj kognitivni mozak i zato mi tu negde i kasnimo, zato su reakcije često neadekvatne i tako dalje. Ali na kom segmentu mi možemo da menjamo uopšte proces svega ovoga? Možemo da menjamo ovaj spoljašnje draži? Teško. Ako je pala bomba, pala je. Mislim, šta sad radim, jel? A ako mi je neko nešto rekao, ne mogu ja da promenim tog čoveka. A misao, ajde tu, 50-50. Može sa mislima da se radi, postoje razne tehnike, postoje meditacija, postoje, ali to nije dugoročno, jer će uvek, pazi, 90.000 misli svaki dan čoveku prođe kroz glavu. Nije to mala brojka i ne možeš svaku da... Ko je tu izbrojao, brate? Ne znam, imaš to kod dispense, čini mi se, u nekoj njegove knjiga, ima dole fusnota, odakle mu taj eksperiment, ali 90.000 stvarno je neka brojka, ono ludilo. I sad je to trigiralo neke emocije, znači ne možemo da menjamo taj deo, možemo da menjamo na emocionalni nivou. Alkohol, droga, lekovi na kraju krajeva, kratkoročni efekti.
kratkoročni efekti, to što ćeš ti da umrtviš nekoga da bude dobar, jel, pa će onda posle dva dana se ponovo vrati na svoje, nije, znači, ni na tom nivou nije pametno delovati, na kom nivou jedino jeste na nivou ponašanja. I to je jedino da mi možemo, i tako i nastala kognitivno-behaviorna terapija u smislu da se ojača ta disciplina ponašanja, pre svega kroz razumevanje emocija i razumevanje situacija i traženje adekvatne reakcije na sve to. Nekada je emocija toliko jaka, toliko burna, da nam je potrebno par nekih koraka da je prvo smirimo, nekada je zaista toliko to jako kod čoveka, ti anksiozno panični napad i tako dalje, da je nekad potrebno zaista se taj simptom nekako smiri, da li će neko koristiti lekove ili ovo ili ono, pa tek onda iz te baze da napravi tu promenu o kojoj mi pričamo. Ali u većini slučajeva na dnevnom nivou ne trebaju ti lekovi, ne treba ti pomagala na nivou emocija. Dovoljno je da samo izvežbaš, a ojde se vežba. On se stvarno vežba, mislim. Zapravo, kao... ono, neki studenti i ono đaci pred ispite kontrolno uzimaju lekove za smirenje. A mislim, to zapravo, je... Zapravo, input koji dobijemo od škole bude nekad upravo to, nisi dovoljno pametan. Tako ili nisi dovoljno sposoban. Pa mislim, što na anksioliticima to... piše da ne smije da se koriste više od 4 nedelje. Mm. I pod strogim nadzorom psihijatra. Znači, ne više od 4 nedelje. Sve nakon toga stvarati zavisnost, stvara ozbiljne probleme. Znači, nije dugoročno rješenje. Ako nešto služi 4 nedelje i ne smiješ da ga piješ posle toga 6 meseci, znači da to nije rješenje. Ne možeš u tome tražiti rješenje. Možeš tražiti pomagalo, ajde da kažemo pomagalo, da bi, u kom smislu, da bi ti došao do stadijuma zdravorazumskog, da koliko toliko možeš nekog plodnog tla iz koga možeš da razmišljaš trezvenije ili da doneseš neku korisniju odluku, jel, u tom trenutku, najkorisniju moguću. Verujem da bi zanimljivo izgledao taj predmet da je postao u školi. A kako bilo bi svima zanimljivo? Pa mislim, da, može se crta, da, to može upravo da se pravi to, zato što je neko život je, čoveče, pa da, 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 pa da, skroz je ono, pa da, da, da. Da, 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 da. Lepa, ono, bukvalno kao jedna životna škola u okviru jednog časa. Kao što je cijela ova epizoda, nadam se. Mislim, meni jeste. Nadam se će biti ovima koji gledaju. Pa da će neki mladi da gledaju, znaš. To da. Zamišljam da će možda neko ko ima sad 10, 11, 12, 13 godina, ne znam nija, tako ufatiti tako na YouTube-u i sesti i odslušati. Stavit ću, morat ćemo da na kraju ove epizode snimimo neki mnogo triggerujući reels, nešto, ono, ne znam, tipa ono... Pa pobroj si kovih 20, samo brzo. Ne, znam, kao ovaj terapeut Marko zvanično kreće sa terapijom sa psilocibinom. Možete da mu se hoćeš da ih kečuješ, jel? Da ih hukujem. Da ih hukujem na prosvetljenje, vidiš, to nije loše. Da. Ovi, 10. lekcija. Etika i moral. To sećam se kad si mi rekao, a ja prva stvar koju sam pomislio, kome to danas još treba? Kritika morala od Nietzschea. Kome danas treba još etika i moral u ovom svetu u kom smo svi ono opsednuti ono uspehom, parama, tim nekim, da kažemo, impulsima koje nam se jel toliko promovišu kao nešto danas. Gde tu naći mesto za etiku i moral, a koje su zapravo suštinski? Jeste. Ajde, razdvojene su, mislim, nisu ista ni tema, a i ne bih nešto pretjerano produbljivao, jer su stvarno neka duboka priča za sebe, više plašim se iskreno kažem. Da, više. Nietzsche optužuje već 500 godina za moralne neke intervencije. Ne, više samo u smislu nečega što, da, trebalo bi o tome da se priča isto u školi. Upravo yes. To je ono etika što je druga priča. Meni, na primjer, etika jako bliska, jer je etika, ja se sjećam da smo mi, a to je isto paradoksalno, znači upisuješ medicinu i sad imaš neke osnovne predmete na prvoj godini, to je genetika, to je fiziologija, to je histologija i to je anatomija, najteži predmet, jel prvi? I to su 4 predmeta koji se polažu za ocene, a ovo ostalo su izborni predmeti i jedan izbornih je etika. Znači, ne moraju svi. Ja sam ih izabrao, ali ne moraju svi. I pazi, nešto što je sutra posao koji se zasniva i sve mu je etika. Svaki korak mu je etika, ne pa samo na poslu, izborno, nego, ako hoćeš. Nego ako hoćeš, hoćeš. A knjigu je napisao bio Jovan Marić, tada, još da. Pre znači skoro 20 godina, je napisao tu knjigu koja je fantastična. Jedan dan danas kad je prelista malo, ona je fenomeno, to je etika za medicinsku školu, lupam. Ali to ima stvari koje su stvari primenljive u svakodnevnom, mislim, kad bi se toga držali u svakodnevnom životu, čime god da se baviš, ti si bolji čovek, ajde da kažemo, kroz tu njegovu knjigu. I mene etika prati, prvo kroz tu medicinu, jer sam je dao na značaju i onda kroz psihoterapiju još više, jer tu je taj etički kodeks na još veći nivo izdignut. Kako bi ti opisao onako sad kad bismo je definisali? Što za tebe znači etika? Evo prosto, znači ja razgovaram s mojim klijentima i ja ne smem ništa da iznesem odatle dalje. Znači oni moraju da imaju to plodno tle, mora da postoji taj deo, jel? Gde mi iznosimo jako intimne stvari, jako bliske stvari i tako dalje, gde se ja zavetujem da će ovo biti samo između nas dvoje. Ovo je zavet koji sprečava tračeve u spoljašnjem svetu, je li tako? Znači, ako ovo prenesemo na svakodnevnicu, mi ćemo doći do toga da
na primjer, na ovaj način, ako bi se svi držali ovoga, što se mi držimo u psihoterapiji, ne bi bilo toliko tračeva u našem društvu, ne bi bilo pričanja iza leđa, ne bi bilo ti i ja pričamo na kafi intimno, ti si meni nešto poverio i ja odmišljam još desetorici, što se dešava konstantno u našem društvu. E, to je osnova etike. Znači, poštovanje tuđeg integriteta, tuđeg principa, pre svega sopstvenog, jer ti ako hoćeš da budeš etična osoba, ti prvo moraš da budeš sam sa sobom etičan, jel tako, u tom nekom smislu, pa tek onda sa nekom drugom osobom. Tako da ta etika ima tu puno nekakvih zakona, po znacima navoda, pravila i tako dalje, koji su kao neka vrsta pravila lepo ponašanja, kao neki bon ton, samo na nekom drugom nivou, koji bi jako puno značilo deci koja su sklona, na primjer, da ogovaraju, učiteljice mene ovaj, ovo, I tako dalje. Postoje način da ne moraš to tako i na taj način. Postoje drugačiji principi i ne znam nije šta. To je etika. A moral, sad koliko da ulazim u to, jel? Što kaže ona starleta. Što se tiče morala, morala sam. Morala sam. Jel? Super. Dobro, morala sam, to je da kažemo, kada moral izgubi svaku dekadu, svaki mogući ono da postoji. To mu je suprotnost. To je, pa možda to je neka vrsta anarhije i ne znam nija čega, jer moral jeste izmišljen kao moral, kao reč ili kao nešto što se poštuje, da ne bismo došli do tačke anarhije. A što si rekao da te morao, mislim da te ta tema plaši? Pa, jesi čitao kritiku morala od Nietzschea? Zanima mi, jesmo. Jasno mi je da. Ako se dohvatimo tih situacija, ko je sve kroz istoriju koristio moral da bi manipulisao širokim narodnim masama, je li tako? Znači, moral je smišljen kao nešto što je iz dobre namere, navodno, jel? Ne ubi, ne kradi, ne uradi ovo, ne radi ovo, i svi ćemo se složiti da je to dobro, jest. Ali nije dobro u konceptu ako to neko koristi da zauzda nekoga ko će tako da se ponaša. Kao alat manipulacije. To je ono što je Nietzsche hteo da kaže. Da, naravno. Da dobio salvu, kritika od strane tadašnjih crkve i tako dalje i ostalo. Da, koja je apsolutno to koristila za manipulaciju. Da. I danas se isto to negde koristi za manipulaciju i samo na nekim visokim nivoima, nekim drugačijim nivoima. Tako da je moral tu u pitanju, su to dve krajnosti. Ova starleta što kaže, jel, amoral, znači to bi bila jedna priča i to imamo kao korpus delikti da se i to negde favorizuje i vuče ka anarhiji, ka anarhičnom ponašanju, a imamo ovamo moral kao stega, da zauzdaš kako se zove domaću životinju i da je pripitomiš za sebe. To su loše strane morala. To su loše strane morala. Mislim, moramo, onih osnovnih, zato kažem, super je ovo šta je 10 Božjih zapovesti, ne znam, ovo, ono, sve su to mnogo, mnogo lepe i prave stvari. To je isto kao što sam pomenuo Jovana Marića da je u etici, pobrojao lepa načine ponašanja. Ali kako ćemo mi to koristiti, kako ćemo plasirati i u koje svrhe? To je, mislim, ti možda smisliš lek protiv svih bolesti na ovom svetu. Ako će onda bude u pogrešnim rukama tog koji će to time da manipuliše i da koristi, ti neće imati koristi od toga. To je ono što je problem. Znači, moral je dobar, ali za moral treba obuka. Za moral treba, instrukcije. Za moral treba obuka, da, sviđa mi se to. Upravo to. Da, jer odnosi se i na kontekst u kom se primenjuje i ti moraš da budeš vrlo introspektivan i perceptivan da bi shvatio da li ti služi. Znaš šta hoću da kažem? Ili si moralan kao osoba, a ne iz manipulativnih razloga u smislu zato što mi treba neka korist. Pa to je ono što bi trebalo, kad pričamo sad o primjenju u školskim uslovima, upravo to, naš bitno je da si ti u sebi, upravo to, da zapravo to nije neki spoljašnji fenomen, to je tvoj unutrašnji fenomen. Tako je. Da. Tako je. I kao neki, možemo da kažemo kao neki kompas koji ti kasnije koristiš absolutno, u životu. Apsolutno, on ti, mislim, vidio si kod Donalda Walsha jako, to je meni ostalo kao najupečatljivije iz njegove knjige, da? Na ono pitanje kada on postavlja Bogu zašto postoji zlo na planeti Zemlji. Pa čekaj, kako bismo znali šta je dobro? Da. Šta bismo ga uporedili, šta bismo, shvatali bi ga zdravo za gotovo, shvatali bi ga, čim počne nešto se shvata zdravo za gotovo. Jest. Ne daješ mu pažnje, ne daješ mu na važnosti. Jest. To je ono kad mi za Novu godinu jel zdravlja, sreće, ljubavi. Ako to samo izgovaramo kao papagaje, niko da stane i da se malo zadubi šta to u stvari, šta si tim rečenicama hteo da kažeš, zdravlje, sreće, ljubav, i da zaista to poželiš, a ne da ti bude zdravo za gotovo. Ali da bi ti to zaista poželeo, ti moraš i da to uporediš sa nečim da bi mu dao više na važnosti. A šta je za zdravlje, sreće, ljubav?
bolest, jel, nesreća. I tako da ti moraš da ceniš, to mora da postoji u našem svetu, kao taj yin-yang, jel, kao to ogledalo, kako ga Walsh naziva, ovaj, da se ti konstantno ogledaš i time formiraš sebe na neki način, time što vidiš neke loše stvari, upravo, amoralne stvari, na primjer, pa sam kod sebe kažeš, meni je ovo ružno, ja bi ne bi volao da nikada ja budem ovakav. E, da, tako da formiraš sebe. I tako ti mladi ljudi sutra treba da formiraju sebe u školi tako što će imati ta ogledala. Da im neko pomogne, da im prvo pokaže da postoji tako neko ogledalo, a onda da nauči da se ogledaju. Kad smo kod teme morala, dolazimo do 11. lekcije koja je onako klizvo tle za temu morala, to je ekonomsko i finansijsko obrazovanje. A da. Koje je trebalo da dobijemo kroz matematiku. Ti si mi baš rekao jednu super stvar, kaže to, vidiš kao kad pričamo o školi, niko nas brini učio ni jevrejskim vrednostima. Ja ih nazivam jevrejskim vrednostima. Da, ja onako znači se kao rekao, pa jeste bre, da. Kao da stalno nešto u metu, ti jevreji svuda su nam naš u medijama, filmovi, režiseri, ali naš kao, čekaj bre, mi ne učimo toliko vrednostima tih ljudi. Tu dolazi, sad, sviđa mi se što kroz ovaj razgovor neko ima priliku da referiramo i neke izvore i neke knjige. Sećam se kao koliko meni kad sam prvi put pročitao Bogati otac i romašni otac od Kiyosakija, kako to bila ono sjajna knjiga, jer upravo to on čovjek isto, on je kao dete došao bio u školi kao ljudi, kad ćemo da krenemo da učimo o parama? I onda smo kao u školi rekli, pa ne, mi od škole ne učimo parama. Rekao, pa sve se vrti na svijetu oko para, a ne učimo ništa o tome, jel? Upravo to. Kako ti izgleda, mislim, taj osvješćenje te tačke izgleda u tvojom životu? Ajde, krenemo samo od para kao para, mislim, koliko kod nas postoji to, nemoj o parama, znaš, kao odvratne pare, zle pare, proklete pare. Znači, kad se tako nabaždariš ka nečemu, kao ovoj biljci, ona će da uvene. Tako je, apsolutno. I posle se pitaš jel što nemaš novca, zašto ga ne voliš, zašto ga mrziš? Yes. Kako da ti dođe kad ga mrziš? Opet, ako odeš u drugu krajnost i ideš u neko srebroljublje, pa ti si u zamci, ti si u zatvoru, ti si sve gori, znači uzimate pod svoje. Znači, nigde da nam se ispriča da postoji balans, u našem društvu čini mi se da puno postoji, makar, dobro, danas ne, danas smo otišli u onu drugu krajnost da jurimo za parama, a ranije je bilo, ostavite pare, kakve pare, to je glupo, i su imaju iste plate, jel? Opet komunizam, opet ta priča, da. Time se pokušalo da se tu negde to izbalansira, što nije dalo tog dugoročnog efekta. I niko da nam priča o ovome što je on pričao, jel? Da novac, zamisli ono kao prosvetljenje, jel, novac može da radi za tebe, znaš, kao možeš da zarađuješ dok spavaš, mislim, to je u ovom svetu nezamislivo, što je meni u stari sistem razumljivo. Ti ako nekome da si nabaždario sistem da svi imaju isto novca, da se ne bi razlikovali, kako možeš da pričaš i da smiješ uopšte pomeneš priču da je moguće da neko tamo spava i zarađuje novac? Kad novac zarađuješ time što si radio. Jeste. Odradio dobiješ si stan, i dobiješ stan, čoveč od firme. Jeste. Znaš ono komunizam, škol. Da. To dobiješ na poklon kao bez novca. Platio si debelo. Samo nisi svestan. Ili kažu besplatno školovanje. A uopšte ne, besplatno zdravstveno. A uopšte ne primećuju da svaki mjesec im uzimaju pare, jel? Za to besplatno zdravstveno. Znači, to su sad sve zamke tog sistema koje danas, eto, možemo da vidimo. Možemo da vidimo i sve mane ovog drugog sistema, o jednoj ogrezlog kapitalizma i jurnjeve za novcem. Ja kažem to, mi smo negde nabaždareni kao da smo neki automobil koji je nagraviran, na primjer, da možda vozi 150 na sat, otprilike, tako smo napravljeni kao bića. I to 150 koristiš samo ako je hitna situacija, znači. A nama su jedan put napravili autoput na kome su stavili znakove sa 300. Piše 300 na sat. I mi uporno pokušavamo svojim automobilom od 150 na sat maksimum, jeli, da dođemo do tih 300. Niko da kaže, ljudi, super vam je ovaj autoput, mnogo je lep, uglačan, ekstra je ovaj vaš Miloš Veliki, ali ja neću da se vozim s njim, jer naš ograničenje je 300, a ja ne mogu više od 150 i to me mnogo izamara. Odoh na neki seoski da se vozim kod čovek. Jezda je neravan, da će malo da me trucka, ali ću da vozim u svom tempu i u svojoj brzini. Taj način razmišljanja ne postoji, nego smo otišli u tu drugu krajnost. A ono što oni pričaju tu, dobro, ja kažem Jevreji, zato što su Jevreji stvarno, prvo je i to kod nas jedno uverenje. Kod nas se kaže ti si Jevrej za nekoga ko je stipsa, ko je škrtica. A to je pogrešno tumačenje, jer se to više odnosi na Škote. To je kao onaj arhetip Škotske, gde oni zaista, škrt kao Škot, to kažu. A u stvari oni zaista ono imaju, ne znam, nije ono, ne koriste pare, nego ih trpaju neke slamarice i ne znam nije šta, i oni štede pare. I mi smo bliže tom. Mi smo više ka tome štedi za crne dane, nek ti stoji tamo negde i ostalo, ali sve što si u stvari, sve što si stvorio i
uštedeo, ti štediš za crne dane. Yes, a oni yes. kažu suprotno. Jevreji kažu suprotno. Jedan deo štedi za ne daj Bože, tako drugi je. Deo za ovo, treći deo za ovo, četvrti investiraj, ulaži, da počne novac sam sebe da pravi. I sad su to filozofije, to su ekonomski manevri, mislim. Da, ne da, možeš da. Ući u dubiozu toga ne znam kako, ali možeš da imaš neko osnovno obrazovanje da može i ovako, i ovako, i ovako, i ovako pa ti biraj. Da, i to je doslovno obrazovanje. To je baš obrazovanje. Da, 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 i to je jako zanimljivo koliko ga u stvari mi, nažalost, često na ovim prostorima nemamo. Na, baš je načal tu temu, mislim da je to dosta i taj transgeneracijski fenomen, upravo to, za crne dane. Ratovi, Turska, yes. da sam pričao s jednim prijateljima, još od vremena Turaka mi smo navikli malo naš ono da sakneš da negdje da skloniš. Apsolutno, to je duboko u nama. Zato što je zaista tako i bilo. Pa jeste tako mi bilo. Mi smo stotinama godina to, siromašna nacija, jeste, ali jeste. Ne moramo da budemo, jel? Jeste. Danas da, ne moramo da budemo. Dolazi do jednog tog perioda gde ljudi mogu polako da krenu da osvešćuju to i da se oslobađaju toga. S druge strane, kad pričamo o kontekstu škole, koja neće da nas uči kako se zarađuje novac, pa nije toliko čudno jer kad, samo ako se ne varam, ovaj školski sistem kakvim ga mi danas znamo se razvio u vreme industrijske revolucije. Yes. Kada je krenula manufaktura fabrike, pa tebi ne treba nezavisni individua za koju će novac da radi, tebi treba lik koji će da radi u fabrici tako za je. Tu industriju. Tako je, treba ti radnik. Treba ti neko ko je optimizovan za to. Tako i u stvari mislim da tu sad isto dolazimo do tranzicije sa uplivom i nove ekonomije i svih tih nekih novih, da kažem, situacija u svetu. Matematika je najodgovornija da, kao predmet. Jer ti se kad vratiš film i kad pogledaš tvoje učenje matematike ili moje, se svelo u dva aspekta. Ili ćeš da ideš toliko duboko da ga učiš da te vuče ka nekakvom matematičkom fakultetu, da predaješ sad sve to što si naučio, ovo što je radio i tvoj profesor, ili ćeš da ideš u drugom smeru, a to je da naučiš prostu kalkulaciju, digitron, jel, da sačunaš račun. Da, u kafiću, restoranu, ili tebi šta treba, jel, znači prosto računanje samo bez nekakvih ekonomskih i tih, da kažemo, dubokih stvari koji su opet vezane za matematiku, jer je to preračunavanje. Ništa nas niste učili. Ako gleda neki prof matematike. Ne, jesu nas učili, ali su mogli šire, više, bolje. Da. Čast izuzecima, da ne bude ovdje da generalizujemo celu priču, nego čast izuzecima. Ja znam puno nekih mladih sada. Pričamo o principu, ove princip da se ovome ne uči. Baš ću ti postati jednog dečka s kojim sam na nekom kvizu bio, ticam okolnosti smo se našli u istoj ekipi na jednom kvizu zanimljivom. Izuzetno je pametan, profesor je istorije i ima ga po internetu, nosno se pojavljuje njegov pristup kako klincima objašnjava istoriju i na koji način interpretira je nešto što je meni bilo nezamislivo, ono kao kad smo mi bili klinci. Jeste, postalo su te neke stvarno svetli primjeri, sad ja kad se setim, ali da, pričamo ipak o nekom narativu škole kao takvim koji jednostavno često nekada zbog samog programa ne dozvoljava te neke stvari. I onda moramo da računamo na... Ograničeni su, profesori su ograničeni, kako god da hteli da nešto improvizuju, sistem im ne da improvizaciju, ne dozvoljava im. 12. lekcija, time management, odnosno veštine upravljanja vremenom. Znači, ja mislim da to, pa ja ne znam, ja ako znaš neki kurs, daj mi. sticam okolnosti imao sreće da prođem. Mislim da je to toliko esencijalna vrednost za život ceo, u svakom smislu. Da ja sad tek kroz svoj život osvešćujem koliko ja zapravo problem imam sa tim. U smislu, naravno, samim tim što sam krenuo da ga osvešćujem, krećem da radim na njemu, ali shvatam kao, čoveče, pa ovo je bre neko trebao da mi predučim mnogo tako ranije. Tako je. Da, u kom smislu, ti si mi pominjao isto onaj 7 navika uspešnih ljudi, kroz kakav kurs si ti prošao? Pa upravo taj, to je jedna, da kažemo, franšiza, to je dalje bio Frank Covey, on je bio taj koji je oformio tu celu priču, poznati biznismen američki, gde je onda to svoje znanje, kako je stekao i tako dalje, te neke navike koje je razvijao tokom svoje karijere, je pretočio u jedan kurs od 7 navika uspešnih ljudi, tako ga je nazvao, naravno to malo bombastično, jel da zvuči i tako dalje, dosta od tih stvari ljudi znaju, sada ne nabrajam sve, na primjer jedan je win-win, jel, da uvek težimo win-win kombinaciji. I da je moguća. Tako je, reaktivnost pretvoriti u proaktivnost i tako dalje, ali jedan od aspekata koji je tu pominjan je time management, znači organizacija vremena. I mene to puno osvestilo, ja sam pre 15 godina bio na tome. A šta je to bilo, kao nešto uživo kurs ili online? To je bio, mislim, kod nas je postoje
ne znam da li još uvijek postoji, jedna vrsta kao korporativnog coaching sessiona, kao da. Za vikend, na primjer, se održava u dve etape, gdje se ljudima predočava sve to kroz praktične vežbe, kroz raznorazne situacije, gdje se vežba sve to, i to je jako zanimljivo, to je jako koncipirano, lepo i zanimljivo. Ja sam imao ti sve okolnosti, pošto je to jako skupo, imao sam tu mogućnost da to besplatno slušam, kao uvek su oni imali to par ljudi koji besplatno dođu tu da bi bili kao neka vrsta zamorčića, jel? Uz ove koji plaćaju. I zahvalan sam na tome, jer sam mnoge stvari, najviše sam zahvalan na ovom time managementu, jer sam u tom momentu promenio stav gledajući u vreme. Jel? Onda sam shvatio svoj stav prema vremenu. Šta si naučio? Da se vreme jedino ne može kupiti novcem. Da sve možemo kupiti novcem osim vremena. Pa čak i ljubav se može kupiti novcem, mislim, jel, imamo prodavačice ljubavi, pa će neko da plati, jel, da dobije glumu ljubavi, jel, od nekoliko minuta ili sati. Bukvalno je došlo do toga da sve može se kupi novcem, i negdje je plasirano da manje više može i da se bazira, ali vreme i duhovnost, naravno, ali to je poseban aspekt, se ne mogu kupiti novcem. I to je nešto što se gaji na neki drugačiji način. E, zato kako sad, to je jako veliki izazov, kako u sistemu ovom, da ti budeš gospodar svoga vremena, da ti drugi ne nameću vreme, ne organizuju vreme i ostalo. Ali ako ćemo i to da budeš gospodar svoga vremena, može neko ti da svo vreme ovog sveta, ako ne znaš da ga organizuješ, ti ćeš se pogubiti. Upravo to. I to je ono što je time management, da, jel? Daj mi vreme pa da vidim šta ću sa njim. On je jako lepo to podelio, to može da se nađe, to je ovako u četiri kvadranta je podelio varijante tih vremena, odnosno kako mi vreme koristimo. Uh-huh. Jedan kvadrant je onaj koji oduzima svima nama najviše vremena. Između 60 do 80, nekome čak i 90% dana, a to su hitne, a bitne stvari. Šta tu spada? Posao, porodica, jel? I sve što ide uz taj aspekt. Nekome možda još nešto hitno i bitno, ali to uzima najveći deo našeg dana. Znači ono što radimo, ono čemu smo predani, i da kažemo te obaveze naše, kažem kojima porodicu, kojima decu, to isto spada u taj aspekt. S obzirom da tu provodimo najviše vremena, ovi ostali su deo gdje mi šmugnemo kad god možemo da bežimo iz ovoga. Postoje dva koja su dosta destruktivna, i postoji treći koji je ono što čemu bi trebalo da mnogo više težimo. Jedan od ovih destruktivnih je hitno, a nije bitno. Šta to znači? Zazvoniti telefon. Znači, notifikacije na telefonu, a ti trenutno trebaš da radiš nešto drugo, znači odbijanje fokusa. A tamo se u stvari njih šestorica se morate dopisuju na grupi. Ništa bitno, znači možda pročitaš i za 5 sati, jel tako? Ili su to neki nebitni pozivi na telefon da razgovaraš po ne znam koliko, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo je toga, mailovi, čitava hrpa mailova koje moraš da odgovoriš, a nemaju nikakvu poentu, i tako dalje. To je jedna staka gde se odlazi iz ovog neminovnog kvadranta, jel tako? Druga je ona, po meni, najkritičnija, a to je niti je hitno, niti je bitno. Znači, scrollovanje po društvenim mrežama, igrice na telefonu i tako te stvari. Slažem se da to nekad može bude zabava, ali to ne bi smelo da uzima više od 5%. 1-5%, jel, dana bi bilo idealno, a koliko samo ljudi provodi u tom kvadrantu. Da, često pretežno. Pretežno. Najviše beže u taj. Najviše se beže u taj. To je najveći escape iz ovog hitnog i bitnog. I postoji taj treći koji je najkorisniji, odnosno iz koga se raste, a to su stvari koje nisu hitne, a bitne su. Znači, nije hitno da ti sad radiš na sebi, ali jako bitno životno. Nije hitno da se edukuješ, da ideš da uradiš neki kurs, da se malo tu poboljšaš svoj posao o sebe. Nije hitno, ali je bitno da dovedeš u red kako se hraniš, kako živiš, fizičku aktivnost, da brineš o sebi, da brineš o tim. Eto, to sve spada u tom kvadrantu. I sad kad to osvestiš i počneš sebe malo da testiraš i da hvataš sebe koliko si u kom, gde bežiš najčešće, i osvestiš to grafički ili kako god hoćeš, onda možeš i da menjaš, znaš, da počneš malo da vrednuješ stvari. Za početak samo zapitati sebe kad nešto radiš, u kom sam kvadrantu? Od ona četiri, znaš, šta ja sam to radim, gde sam? Sjajno. Jako lepo koncipirano. Kako koristan alat, čovječ. Kako ne, jednostavan, da, u suštini jako jednostavan. Kako bi bilo manje bežanje sa časova, da smo imali još kako se ove stvari? Pa da, ne bi bilo potrebe. Da, ljudima bi bilo zabavno, ne bi im, zašto bi bežao od ovih stvari? Kao ti jednostavno neko ko toliko će biti lično vezano za tvoj život, toliko će ti značiti. A znaš šta je bežanje sa časova? To je 45 minuta.
Ja verujem da bi nekom eksperimentu, kad bi trajalo 25 minuta čas, da bi bilo mnogo manje procentualno bežanje s časova na celom svetu. Kao što sada dolazimo do tih spoznaja, evo sad počeli su da menjaju. Radno vreme. Radno vreme, tako da. Tako je, 6 sati. Znači, skrati ga sa 8 na 5 ili 6, pa će viš veću produktivnost. Pa da. Jer nije bitno, upravo to nije bitno kao koliko vremena ostaješ, nego kakav posao obavljaš dok si na tom vremenu. Šta radiš, tako je. Kraj priče, da, to je ovaj... Da, idemo dalje. 13. lekcija, komunikacijske veštine. Učenje nečega što bi evo meni značilo danas, mislim ja sam to nekako spontano osvestio i krenuo o tome da radim, dakle javno govora, učenje kako se sluša, nešto što mi takođe mnogo znači za ovaj projekat, neverbalna komunikacija i asertivna komunikacija. Sve su ovo različite kategorije, ali mislim da su veoma bitne i o njima definitivno naučujemo u školi, a trebali bismo. Jeste. I to sad stvarno treba da se napravi jedan, a može da se napravi jedan fantastičan udžbenik, može se napravi svašta, gde će sve to da se potkrepi kroz primere, kroz praksu i tako dalje. Znači ovo stvarno ima prostora da bude posebna. Mi to kao kroz srpski jezik i književnost bi trebali, jel? Da, to je kao, da. Ali on se svodi na gramatiku, svodi se na čitanje, čak se i to interpretacije čitanja ne dozvoljava da bude slobodno. Slobodna interpretacija, da ja kažem sve najgore ako hoću, Ani Karenjini, jel? Ili o drugim likovima iz te knjige, ako mi se ne sviđa. Ako ću da kažem da ona ima anksiozni attachment ili ima... Zamisli to tako nešto progovoriš na odgovaranju za ovaj. Ne, ti moraš tamo po... Kako je zamišljeno da je zaista, jel, kritika tog romana, ti tako moraš da kažeš. Znači, nema te slobode da ja iskažem kako hoću, na pravi način. Ne bavi se više... I ne treba to da bude deo srpskog jezika samo. To može da bude baš poseban predmet. Jeste, upravo to. Komunikologija, da, kako je. Komuniciramo, to će nam biti esencijalna životna tako veština. Tako je, to mora bude poseban predmet, tu nema priče. Da. Jer je to osnov svega. Pa ajde krenemo, najbitnije je slušanje. Mislim da treba malo ih poređati ovde, jel? Prvo od slušanja treba krenuti, jer ja sam se često to, ovi moji na psihoterapiji, pošto je nama slušanje najbitnija stvar, jer se psihoterapija zaista svede na 70% slušanja, a 20-30% observiranja ili davanja direktnih direktiva. Nam su stalno govorili da moramo da vežbamo aktivno slušanje. Meni je stalno to bilo, čekajte, šta znači aktivno slušanje? Mislim, kakav je to, ono, malo te neko pleonazam, jel? Jel postoji pasivno slušanje? Šta znači pasivno slušanje? Jel? Kao slušam te, ali prolazi kroz mene. Znači, ili slušaš, ili ne slušaš. Ne postoji između. I tu negde treba, mislim, osvestiti i kako se sluša, i tehnike slušanja, koncentracije. Najbolja tehnika u slušanju je da kada ti je nešto odvuklo fokus, a osoba je dalje priča, stati, prekinuti je. Čekaj, nešto mi u ovom, otišla mi misla, stani polako. Ajde se vratimo na priču. Da, ti mu pokazuješ, tu sam. Tako. Nešto me distraktuo, ali kao zaista pokušam te slušati. Tako je, tako. I izgubit ću šta si rekao, neću te čuti, mislim, a napravit ću se da sam te čuo. A bitno je za ceo koncept ili ne znam nije šta. Poštenije, ne poštenije, nego iskrenije i bolje za tebe je da staneš iskreno i da tu osobu zaustaviš pa da nastaviti. Ili iskreno reći, nije mi dan, nisam ti od koristi sada ovakav. Naš misli su mi totalne, pričat ćemo drugi put ili ne znam nije šta. Ali slušanje je jako bitno. Odatle idemo tek onda ka verbalno, neverbalno. Danas imamo i digitalnu komunikaciju koja ima svoje specifičnosti. Jako zna da bude zbunjujuća sa rečenicama gde ne možeš da osjetiš kakva je emocija. Izmislili su smajliće i emotikone koji opet nisu dovoljno da potkrepe tu celu priču. Tako da to je jako specifično. A mladi isključivo tako komuniciraju. To je onako posebna vrsta komunikacije koja zahteva i posebnu obuku, a ne da se, jel, tako smo i došli do LOL, JBG i ostalih skraćenica, raznoraznih, do ove verbalne komunikacije za koju mi apsolutno, jel, tri znamo. To je agresivna, to je pasivna, to je pasivno-agresivna i da to smo obučeni još od kuće, preko škole pa na ovamo, a nigde nije pričano o asertivnoj komunikaciji. Znači, koja u sebi podrazumeva... Kako bi definisao asertivnu komunikaciju? Pa ima ta neka definicija koja jeste tačna, to je, jel, imam svoje mišljenje, ti imaš svoje mišljenje, ja stojim iza svog mišljenja, negde ga, jel, zdravim granicama branim, ali uvažavam tvoje mišljenje i nemam potrebu da menjam tvoje mišljenje. Ne idem ka tome da promenim tvoje mišljenje, nego da ga razumem što bolje. Ali ostajem i pri mom. Ali ostajem negde i pri mom, preispitujem ga, ali ga negde zdravo ga čuvam i tu smo. Na to je, znači igramo tenis, prebacujemo lopticu. A ne ono naš igram sam ili je duvam u vazduh ili namerno udaram u mrežicu, ne znam ništa. Kako je sad da razmišljam, kao koliko to jedino
jedino, jedini tip komunikacije koji meni sad deluje da ima smisla. Što se zamisli kad si stalno kao, jeste, tako je. I sad neko ko igra taj tenis i ti samo ovako držiš reke dole. I on kao, pa čekaj, pa kao, pa te, tako je. Da, pa to, mislim, nema pojente. A znamo kako bi trebalo, jel, kad gledaš dvoje kako igraju tenis, fantastično, profesionalci, ti uživaš da, u tom njihovom nadmetanju. Fenomenalna analogija, vidiš, nisam nikada asertivna komunikacija stvari igra tenisa. Da, na primjer. Ali, na primjer, naš, u sportu je ona jako izražena, pa, na primjer, neki sportski treneri znaju te veštine, pa koriste sandwich metode u davanju inputa informacije, oni koji znaju i koji hoće da rade na tome da budu uspešni. Neko će sad kaže da to su manipulativne stvari. Šta nije manipulativno? Mislim, manipulativno zato što smo navikli na ove tri. Na agresivnu, pasivnu i pasivnu agresivnu komunikaciju, pa nam onda ovaj stil deluje da je da je manipulativan. Ali nije. Mislim, to je tako kad bi svi pričali, bio bi ovaj svijet mnogo lepši. Jer zamisli, na primjer, ne znam, igrača koji je u fudbalu, na primjer, i sad ne dodaje lopte nikome, sve je sam, ono, solirao celu utakmicu, zbog toga su izgubili 2-0 i ostalo. I sad prilazi trener njemu i kreće svašta da mu govori. Ti si ovakav, onakav, najgori si bio, kako te nije sramota, imaš druge saigrače, to kako se to ponašaš i ostalo. Efekat, katastrofa, skoči će ovaj na njega ili će da odćuti, ali nikakvu promjenu dobiti neće. Ali ako mu priđe, na primjer, i kaže... slušaj, ti si moj glavni šaf u ovoj ekipi. Kad se setim prethodnih utakmica kako si igrao, kako si na onoj utakmici podelio one dve asistencije, zbog toga smo pobedili na kraju krajeva kad pogledam, ja znam da ti to imaš u sebi, to smo toliko puta videli, to je prosto fantastično. Šta ti se danas desilo? Šta je bio razlog da nekoliko puta sam preuzmeš situaciju, a imao si mogućnosti drugačije? Želiš li da pričamo o tome? I tako dalje, i tako dalje. Ko danas priča ovako na pijaci ili ne znam nija na kući. Dakle, prošli put si imao sjajan paradajz, vidim da ti ovaj danas buđev, kao, jel to kao neka francuska fora, kao, zašto je on ovaj buđev paradajz danas? Nije si. Si primetio prošli put u kesi gorgonzolu da nosim, kao, pa sad mi ne šalješ. Da. Ali priznaj koliko toga nema, koliko takvih načina nema, nego direktno onako puknemo u lice, da li je taj spreman da primi iskrenost ili ne, da li je ovaj, drugo, čemu ta iskrenost, to je toksična iskrenost, ona može da zaboli više nego da mu ne kažeš ništa. Da, upravo to. Uveo sam pijacu sad u ovu jednačinu, to me odlično me uvodi u ovu 14. lekciju koja se odnosi na zdravlje i na wellness. Pošto pričali o tome kao ishrana, mentalno zdravlje i svesnost na mentalnom zdravlju i na prvu pomoć. Generalno, smo pričali bili upravo to kao tema wellnessa, o tome se isto hoji o hrani, o tome se isto ne priča čoveču. Mislim, okej, možemo da odmah da studiramo kasnije nešto što se bavi time, ali kao mi prođemo kroz cijelu tu jednu osnovnu srednju školu, ko, niko te ne pita šta jedeš. Ne. Znaš, kako se hraniš, čoveče? To je neverovatno. Mislim, pazi, evo, na primjer, ja primjećujem sada da moj stari sin malo ima strah od požara, na primjer. Par puta mi onako rekao da se plaši. Pa da će se desiti požar, da je ono, i tako dalje. I sad ja sam tu razmišljao isto, u par nekih korporacija sam čuo da dolaze i svaki mjesec dana održe obuke, ponavljaju obuke u slučaju požara i ostalo. Koliko to nedostaje, na primjer, deci, šta radimo, deci? Ako slučajno krene vatra. A tu ima mnogo finesa. Kako odreagovati, da li penjati se gore ili dole, je li zbog ugljen monoksida, pa ovoga, onoga, pa da li, kako se aparat koristi, pa za decu može napraviti neki mali aparat, imati i male aparate i velike aparate u školi, čisto ako treba i simbolično da oni osjećaju sigurnost i tako dalje. Ili, jel, ishrana, ili ovaj, šta smo još pomenuli tu, ishrana i... Imali smo ishranu, zdravlje i wellness generalno. Prva pomoć. Da, ishrana, mentalno zdravlje. Mentalno zdravlje i tako dalje. Pa, mislim, svesnost to, uopšte da je to bitan faktor. Pogled koliko tu stvari, nekih osnovnih životnih esencijalnih stvari koje se ne pominju u školskom sistemu kao nešto što treba da radimo, nešto čime treba da ovladamo. Znači, šta znači mentalno zdravlje? Jel? To između ostalo znači rad na sebi, ali znači i odlazak kod psihologa. Znači, normalizacija psihologa, normalizacija psihijatra, normalizacija cele te priče. Da, više kao da je prepušteno u toj situaciji, šta je sve mentalno zdravlje? Otkrićete kad budete završili proces školovanja, odnosno kad ga budete izgubili. Na primjer, da. Čekaj da ti se desi, pa onda... Otkrićeš njegov značaj. Dobro, to jeste zapadnjački sistem je taj. Čekaj da ti se desi, pa onda idi da rešavaš problem. To je jako pogrešan stav. Da, Japanci imaju ono kao spreče da dopremu da problema dođe. Iako je nama navodno, ono kao, postoji ta bolje sprečiti nego lečiti, imamo mi to, ali samo kao izreku. Nažalost, slabo. U ishrana isto.
mislim, ja se sećam Jamie Olivera kada je pričao, kada je išao ono jedno vreme po školama. Krenuo po školama, ide, kako to bila divna inicijativa, strašno, da, ali, na kakav je otpor naišao. Tako je, prvo... Ko ti ćeš mom detstu da ne da jede picu, ko si ti bre, džubre jedno zdravo. A pitao ih je, na primjer, u nekom trenutku, kao, recite mi kao neko povrće, nabrojite mi da bi, ne znam nije koliko procenata, ono ogroman neki procenat dece rekao ketchup. Da. Znaš, to su stvarno ono neke, to je dokaz da nemaš edukaciju, to je dokaz da nemaš, da nemaš nikako ono da obučuješ djecu na da, to. Da, on je zapravo time otkrio u stvari jedan tu celu situaciju da se mi shvatimo, čoveče, da se ne bavimo hranom kao ono, tako je, to je osnovna jedinica našeg zdravlja, kao unosimo. Nema, ne učiš to. Postojala ranije kao predmet higijena, ne ni higijena, kako se domaćinstvo. Da. Se nešto zvalo kao domaćinstvo, to danas ne postoji i to je nešto što tako nešto treba vratiti, naravno ne nazvati ga domaćinstvo, jer je užasan naziv, ali mu naći, pa staviti wellness preće klinci da se da to oduševe, nego da im držiš kao domaćinstvo. To vam vuče na domaćicu, to vam vuče na nešto što je teško, mukotrpno i što su radile mame i bake. Da, za buduće domaćice. Za buduće domaćice, bukvalno to kao opremaš decu da buduće domaćice. Wellness, jel tako, postoji zabrana odmaranja, zabrana tretmana, nege, to je ranije bilo ono kao, ženama je bilo zabranjeno da uzmu za sebe sat vremena i da odu negde, jer to je automatski ne rade ono što bi trebalo da rade, a trebalo bi da rade da sede kući i da kuvaju i da čiste kuću, jel? I ne zaslužuju da se odmore. To je ranije, nije bilo dozvoljeno da se odmoriš, zbog te naučene bespomoćnosti. Je malte ne postojilo uverenje da ti kada se odmaraš radiš nešto loše. Da, nije dobro. Dobro. I upravo to što si rekao, mislim da si na jednoj objavi na Instagramu da si se pozabavio, baš bio to mi je bilo fenomenalno vezano za to koliko smo uopšte pogrešno dresirani po pitanju broja dana koje radimo i broja dana kada smo na odmoru i kako mi mentalno sad vezujemo, ja ću imati samo dve nedelje godišnje koje ću kao da se opustim i da se odmorim. Tu ću ja da napunim baterije. To se kaže, još sam mora da napunim baterije. I napunio sam je. Da. A ja sve te ljude isto vidim da te baterije se isprazne nakon mjesec dana. Pa da. Znači ne može ta baterija na moru napunjena od 20 dana da drži 340 dana, jel? To je zapravo wellness. Sviđa mi sad kako smo rekao na neki način, nije wellness da si ti otišao na jednu masažu, wellness je zapravo koliko ti dobro tretiraš sebe u toku dana. Tako je, svakodnevno. Svakodnevno. Neki 5 minuta, ako si urabio u ovom danu 5 minuta, fantastično, sljedeći dan ćeš urabiti pola sata, pa ćeš opet 5 minuta, pa ćeš opet 10 minuta, a ti praviš to more, tu personifikaciju, odnosno metaforu mora, pardon, praviš je na svakodnevnom nivou. Ne u tim količinama, kao što kodeš na more pa 24 sata, jel ne radiš ništa, ali ga praviš ga na nekim mikronivoima i to kumulativno ima dejstvo. I njegova poenta jeste kumulativno dejstvo, a ne da ga sabiješ u kratak period. Evo sad skiciramo, to je jednu veliku široku sferu svih tih tema dolazimo do 15. lekcije kroz koju ćemo definitivno da prođemo na tom putu, a to jeste normalizacija pravljenja grešaka. I da li generalno u procesu školovanja uopšte trebamo da imamo ocene? To je, mislim, su malo prepomenuli to otprilike, da jednostavno to rangiranje od samog starta apsolutno te etiketira. Znači, 5 je fantastično, to je najbolje na svetu, a 4, 3, 2, 1 je greška. To je nešto što je loše. Zamisli, ti kažeš detetu da je nedovoljno. Nedovoljan. Ti mu kažeš, nisi dovoljan. Kao što to znači za nekoga ko nema... Nedovoljan je 1, tako? Da, nedovoljan je 1, ali kao sad uopšte... takvu afirmaciju, takvu poruku uputiti nekome ko je dete i koji dalje nema uopšte te, nema alate kako to da interpretira. Ti si otpadnik društva. Meni to tako zvuči. Ko druže, nisi dovoljan. Da. Idi tamo negde, jel, malte ne za zatvor, ono, ili ustanovu. Jel ti nisi dovoljan. Nisi dovoljan da bi uopšte pripadao ovom društvu, sistemu ili ne znam nije šta. Jako teško rangiranje, jako nezahvalno koliko baca ljude na i koliko deprimira. Tu nema nikakve ono ubija samopouzdanje, ubija samopoštovanje, takve poruke. Ne mora to čak ni da kaže profesor, nema da kaže da je nedovoljan. On zna, on je već sebe sa dolaskom u tu školu, on je sebe negde koncipirao da će to biti sve osim petice je nije dobro i nedovoljno. A petica je kao, jel, super. A koliko se pokazalo u praksi da petica
ne znači ništa u životu i da neće uopšte doneti neki benefit. Just. A negde ovi ljudi koji su imali manje od petice su negde tim nekim obrambenim mehanizmom naterali sebe da raznorazne puteve traže i krče ne bili ostvarili nešto. Pa onda imaš onaj stih od Balaševića, ono, jel, a loši đaci odjednom svetom vladali. Ovaj, nisu bez veze svetom počeli da vladaju, već su se na obrambenim mehanizmima, što ih je tako sistem u tom trenutku degradirao i gurnuo, neki od njih su otišli u još veći down, a neki od njih su rekli, pa sad ću izinati da ti pokažem. Pa su zato sistem počeli da traže krivine u sistemu. Jer im je sistem, to, rigidnost tog sistema ih je naterao na tako nešto. To nije opravdanje, to je samo razumevanje njihovog puta. I ta normalizacija pravljenja grešaka, ti si, obradio si to isto baš, ja mislim, kroz neke svoje objave. Koliko u stvari se u školi dovoljno ne skreće pažnje na to da mi učimo kroz proces pravljenja grešaka, kao da to treba da bude nešto što je... Greška sjajno, je nešto loše. Da upravo to, skrapimo grešku, ja padnem u bedak. Kao ne bismo, moram da budem flawless, moram da budem besprekoran. Za Boga. Ja sam skoro pitao moju baku koja ima 84-85 godina, koja je taj stari kov raznoraznih uverenja i tih priča. Ovaj, pitao sam, što ti misliš o greškama? Treba praviti greške. Šta kaže baka? Ona kaže, treba težiti da se izbjegne greška, svaka greška u životu. Kod nje sam primetio to uverenje da je greška nešto loše i da čak i ne priznaje greške koje možda su postojale, jel? I koje su možda bile greške, ne prihvata ih tako, nego kako se zove, ignoriše i gura ih po tepih, ne gleda ih čak ni konstruktivno i onda dolazi do tačke gde je to, jel, kao treba preduprediti sve moguće greške, to je jako opterećujuće, to je energetski iscrpljivo, jer i drugo nije ni prirodno, jer priroda je udesila tako da ti napraviš grešku i ispraviš. Napraviš grešku, ispraviš. Naravno, kroz selekciju neku je tu mnogo žrtava bilo, jel? Neko je mora da pojede neko bobiče, ovo će da umre, da bi ovaj drugi shvatio da to ne treba da jede. Da, ali učiš. Ali učiš kroz to, i to je poenta greške, što se kroz to uči. I ja stalno pominjem taj, malo jeste metafizički pristup, ali jako lep, da se shvate greške kao drugačiji koncept. Jel ti nešto si okarakterisao grešku danas, jel ti tako deluje zbog tih neprijatnih emocija koje ti stvara ili situacije koje ti stvorila, ali kroz 5, 6, 10 godina možeš ispostaviti da si ti baš tu na nekom dobrom putu i tu da jesi zato što je ova tačka postojala na tom putu. I kako ti onda da gledaš to kao grešku? Ili ajde uzmem ovakav primjer koji će možda nekima neće biti prijemčljiv i shvatljiv, ali ću ga reći, na primjer, ne znam, ti imaš, ideš kroz život pa najdeš na raskrsnicu, ima 50 putova, ti izabereš jedan. Ovako i onako. Nekad si pokušao racionalno, nekad ne, nekad si ad hoc, nekad intuitivno i krenuo si s njom i došao si opet do neke raskrsnice. Sad takvih raskrsnica je milion. Ti neku od tih raskrsnica smatraš greškom. Šta bi bilo da si otišao ovim drugim putem koji ti deluje iz ove perspektive ili ti deluje iz nekog pogleda da je bolji i neko ti kaže, znaš, na tom putu si izgubio život na sledećem čvorištu, na primjer. Da li bi ti danas gledao na tu situaciju kao grešku ili ne? Znaš, uvek bi izabrao upravo ovaj put, neki greška 100 puta, samo da ne odeš na tu stranu. Iako je taj put izgledao sa mnogo više cveća i osunčaniji i ne znam nije šta. Drugim rečima, moramo da promenimo paradigmu gledanja, odnosno taj sam pogled uopšte gledanja na same greške, jer su nas one negde formirale. A greške zahtevaju konstruktivan pristup. Kad se vraćamo na greške, zahtevaju isključivo konstruktivan pristup, da iz njih izvučemo te čuvene red flags, crvene zastavice, crvene alarme, čisto da na sledeći put, da ne gubimo vreme na nekim koracima koji su nam prethodni put otežali ceo proces. To je jedino kako možemo na grešku da negde konstruktivnije gledamo. I zato ja kažem greške ne postoje, mislim. I zanimljivo je da upravo sad ovo što si rekao, ti alternativni putevi, mi možemo da shvatimo značaj toga tek nakon što smo prešli put, napravili grešku, shvatili, znači mi u tom trenutku dok smo na raskrsnici... Uopšte ne vidiš te perspektive. Ne možeš da znaš. Znam je da postoji neki avion, to je onaj, kako se zove, Richard Bach se zove taj pisac. Da, čuveni sjajan, ja mislim da meni Galeb Jonathan Livingston bio moj ulazak u duhovnost. Fantastična knjiga. To je, pa da, mislim, kratka, koliko ima 60 strana, nema više. Predivna fenomenalna. Ima je u toj knjizi, da li je put preko dugovečnosti ili ne. Most preko večnosti ima jedno. Mislim da se ova druga zove jedno. To ima onu metaforu kad kaže, kad sede u avionu. I kad sleću sve alternativne stvarnosti. To je taj momentum u kome ja ovde pričam i to je situacija u kojoj ti iz te perspektive, kad si odozgo u tom avionu i gledaš na tu pauzu
bauku u mrežu sopstvenog života, ti vidiš da u suštini grešaka nema, nego da su to isprepletani jeli putevi koji idu. Meni je to jako puno pomoglo u sferi razumevanja nekih traumatičnih događaja iz prošlosti. Naprimjer, meni je baka poginula kad sam imao 6 godina, tako što je bizarno pala sa drveta i poginula na licu mesta. I meni tu uvek, kao malo dete od 6 godina, ja to nisam mogao da obradim na neki najbolji mogući način, dosta mi je to nejasno sve i tako dalje. I u tom nekom procesu razmišljanja, baš čitajući njega i negde je postao to projektujući na sopstveni život, koliko sam gledao i koliko je za mog oca, jel, za njegovu majku, koliko je to teško, traumatično, neprebolno i tako dalje. Ali sam onda video koliko u stvari taj događaj uticao, na primjer, na mog oca da donese neke odluke u svom životu. Pa zahvaljujući tim njegovim odlukama sam ja baš bio tu gde jesam i u tom gradu sticam okolnosti gde jesam. Pa, na primjer, sam tu upoznao sve moje prijatelje koje možda nikada ne bi znao da se to ovaj događaj ovamo težak nije desio. Ili ne bi upoznao moju suprugu u tom gradu koju sam upoznao gde sam odrastao. Ne bi imao danas ovo dvoje djece sa kojima sam za sada zadovoljan i celom porodičnom pričom i tako dalje. Znači, koliko lepih stvari se tu izdešavalo, a svestan sam zaista da se to nije desilo sa bakom, na primjer, da bi postojalo još 5-6 različitih alternativa kojima su moji roditelji, na primjer, bili već gotovi sa odlukama i ceo život bi išao u nekom totalno drugom smeru. Ne znam kom, nemam pojma. Ali samo spoznaje. A možda bismo na tom životu već pre 10 godina izginuli nekoj saobraćaj nesreći, a možda bismo živjeli u Australiji, lupam, ili na Novom Zelandu, pa bi bio neki drugi život. Ali je to čvorište, ovo to nije bila greška, to je bilo trauma, je izdefinisala dalje životni put. I ja to nekako vidim, ako ćemo još spiritualistički da uđemo u sve to, ja to vidim kao žrtvu. Mislim, žrtvu. Ono što su i hrišćanstvo pominje kao žrtva, odnosno da dok taj jedan deo ne ode, drugi ne može da se stvori. I to je nešto, izgleda, što prožima ovaj naš život i svet. Čoveč, hvala ti što si to podelio. Nema na čemu, mislim, ne krijem ovu priču zato što je meni pomoglo, hoću da kažem ljudima šta je pomoglo meni. Ne može znači da nisu svi spremni za ovaj vid razmišljanja. Da, nisu svi spremni da odu u ovu dubiozu i ne treba. Treba to da rade postepeno i korak po korak, ali mi svi tražimo u suštini utehu za razno razne stvari. I kad nađemo tu utehu koja nas smiruje i koja nešto objašnjava na ovom svetu, to je cilj. To smirenje je cilj. Da, mi iz toga vučemo tu podršku kasnije za naš život. Tako je. Oslonac. Tako je, oslonac. Upravo to. Oslonac. 16. lekcija. Da. Poznavanje prirode, preživljavanje i osnovna nega. Nešto sam baš gledao, bio nedavno neku epizodu, pričam Maja Wolk kad je bila u Južnoj Americi i sad ona tamo se šećka i sad ona je radila kao profesor, je obrazovana žena i to sve i sad kao dolazi, ne znam, ono u džunglu i sad je tamo pitao šta ti umeš da radi? Šta umeš da radiš? Rukama, jel? Nogama, rukama. Kaže ona, osjetila sam se tamo kao totalni debil. Yes. Kao ja bi vjerojatno umrlo u ovoj džungli kao roku od 2 dana. Yes. I to je stvar isto jedan od, ok, ja razumijem da nama grad obezbeđuje uslove u kojima mi ne moramo da se borimo više za život. Mm-hmm. Ali bizarno je što smo toliko u gradu otupeli na taj jedan ono najosnovniji instinkt kako bi se čovječe brez našao da ti sad ovaj grad nestane. Mislim, u smislu da ti nije na raspolaganju, odnosno da se nađeš negde u nekoj situaciji u prirodi da. Gde nemaš pristup svom tom luksuzu i udobnosti koji danas imaš. Zamisli da u školi učiteljica objašnjava đacima kako se menja sijalica, na primer. A doći ćemo do toga. Mislim, ili nećemo doći uopšte, ili mi gradimo jednu generaciju koja neće znati da promeni sijalicu na plafonu. Da, ide se ka tome, nažalost. Ove, ne znam, nemam nije. Ja umem. Ovo je tvoje. Ja ih lično menjam, da postavio se. Morao se da ih naučiš. Ali, pazi, to je stvarno, znači, ne treba ti majstro za zamenu sijalice. Nemoj da čačkaš u zidovima struju ili ne znam nije šta, to nije tvoj posao. To postoji čovjek koji je stručan za to. Ali sijalicu da promeniš, ali i tu treba par koraka, jel? Nemoj da bude uključena struja, nemoj ovo, nemoj ono, uradi ovako. Znači 5-6 koraka koji treba se nauče kao i zamena baterije u automobilu i u ovome, u daljinskom upravljaču ili ne znam nije šta. Mi, nažalost, mislim da gradimo generacije koje to neće znati. Koje neće uopšte imati potrebu čak na neki način da to urade. Sve se manje ide ka tim manipulativnim, kako se to kaže, jel? Manualnim stvarima. Da. Jedan profesor sa DIFA je skoro pričao da mu je frapantno da
da danas deca sa 4 godine, kad im baciš loptu, odbije se od njih. No što nemaju taj refleks rukama da je zgrabe, da je zagrle, što je ranije bilo sasvim normalno, jer su od prve godine išli ka tome da non stop nešto rade rukama. Nema više tih igara sa klikerima, Lego kockice polako gube vrednost. To će sad sve ova veštačka inteligencija da radi umjesto nas. Jest, ono će da hvata lopu, što je da hvata lopu. Mi ćemo biti onako, jel, paralisani u stolici. Da. Uvijek pomislim, sjetim se one scene, znaš oni crtač Wall-E? Oni je, eto, ono što bit ćemo samo onim foteljama, ono što tako one pene i kao... Jest, bukvalno to. Nije ono, ono bez veze, one slike su zabrinjavajuće. Tako da ti, te neke stvari, ja sam ovdje mislio na svašta, mislio sam i na te neke preživljavanja. Upravo to. Ti nikad ne znam, mislim, mi ispaničimo kad nam stane auto na sred autoputa, jel ne znaš osnovne korake šta trebaš da uradiš. Ili te negdje u inostranstvu ostavi, pa koji su mi sljedeći, a kamo li negdje u šumi da se izgubiš ili da kako ti da preživiš danas, 6 dana, 7 dana, tu šta da jedeš, šta da radiš. Kampovanje. I opet vjerujem neko... da bi svi jedva čekali da odu na jedno tako predavanje kao da se organizuju u školi. Da bi svi bili ono oduševni. Pa to oduševni. Imaš one u Americi, na primjer, imaš one, kako se zove, one izviđači. Mi smo to nekad imali. Imali smo da, i mi to. Nekad. Pa nekad. Nekad. Pa se, pa to... neko i rekao, ba, to je budalaština, izbacite. Zašto? Pa kad će on ide u šumu? E, to je problem. Svi će živjeti u gradovima, znaš, kao šta, kad će ide u šumu, šta će njemu to? A preko je potrebno. Jao, čoveče, da, sad pomenuli smo ove AI, 17. lekcija se odnosi na razumijevanje medija. To je recimo fascinantno da uopšte, pazi, mi smo čim na putu do škole i na putu od škole izloženi takvim medijskim manipulacijama kroz bilborde, kroz proizvode, kad odemo u Maxi, kad odemo, znači, bilo gde, mi smo, znači, na nama se primenjuje tehnologija medija bukvalno svo vreme. Mi ne znamo ništa o tim dinamikama. Mi je samo konzumiramo. A da ne pričamo o medijima kao, jel, televizija, plasiranje po televiziji, po internetu i ostalo, da. Postala neka inicijativa da se nekad uvede socijalne medije kao predmet? U smislu ono kao nešto što je, u smislu kao kako navigirati s tim. Ne, što, mislim... Jer upravo sad kad pričamo kao razumevanje medija, ja mislim da to danas, s obzirom da su ljudi pretežno na njima, neverovatno je da pa ovaj sistem našeg školstva, ja mislim da to nije nikad imao kao ideju, jer on vuče korene iz onog perioda kad si imao jedan kanal, dva, posle tek bio treći koji je bio... ultra cool, ovaj treći kanal, jel? Ova prva dva su bila, jel? Informacije, da, jedne, dvoje novina i to je to. I, znači, jel, to što piše tu, to je istina, druga istina ne postoji. I zašto bi ti uopšte uvodio u školu bilo kakvo kritičko razmatranje onoga što piše, to što piše tu, to je tačno. Po znacima navoda, jel, nije bilo uvek tačno. I onda nije imalo potrebe za tim. Potreba danas dolazi sa ovom slobodom medija, po znacima navoda, slobode medija ne postoje. Nigde. Mislim, u svetu ne postoje slobode medija. Ne pričam sad ovo na nivou naše države. Kod nas postoje mediji politički, postoje alternativni, ni jedni ni drugi nisu slobodni. Ni jedni ni drugi ne pričaju ono o čemu treba da se priča. Tako je u celom svetu. To je copy-paste sveta, ono što je kod nas, a ne nešto kao izmišljeno srpsko. Taj kritički, ovo si lepo rekao, znaš, izložen si napolju reklamama. Konstantno, čim iziš stvarima. Da. Mislim da sistemu nije u korist da uči decu da budu pametni od marketinga. zato i nemaš taj moment. Učiteljica možda neka bi htjela da nauči to dete. Ja da sam učitelj, verovatno bih rizikovao i da izgubim posao ako smem, pa da detetu provučem da se ne loži na ono tamo što je napisano ili da ne jede baš taj sladoled zato što jer su stavili boje baš takve da bi ga privukli i tako dalje, jel? Ili tako neke stvari, ali da bude pametniji od marketinga, ali sistem ne želi to, konzumeristički sistem ne želi to, upravo želi što više ljudi koji će da konzumiraju te proizvode, tako da neće kroz taj sistem ni ubaciti u školstvo i promijeniti taj aspekt da neko to kritički gleda na celu tu priču. Ježim se, nažalost, od toga, mislim, kad to mislim. Zato što, kao, to je grupa vrlo vičnih, kompetentnih, izuzetno obrazovanih ljudi i ti izlaziš kao neko ko ne zna ništa o tome. Bukvalno ono kao, srećno. Upravo, da, snalazite se. Srećno, da, živ bio, srećno. Bukvalno u tom svijetu. Da, makar kažu srećno. nego te strefi, ne znaš i sam šta je kad te udari. I onda dolazimo do tih nekih situacija gde, ne znam, koriste neke snimke od pre 100 godina, od pre 20-30 godina za neke aktualne događanja, pa to ljudi provale, pa onda okače, pa se bune protiv toga, ali džaba se buniš, mislim, kad očigledno je izuzetno jaka priča, donosi novac.
donosi ogroman novac i dokle god donosi novac neće se dozvoliti da se tako nešto, ovaj, mislim, pazi, marketing je psihološka priča. I on je nastao opet zahvaljujući ovima što su jel pobegli ovaj u Ameriku posle Drugog svetskog rata i na neki način to su najveći psiholozi su bili Jevreji. Najveći psiholozi. I oni su otišli u Ameriku i danas su tamo najveći psihijatri, najveći psihoterapeuti, škole su njihove i to je njihovo znanje je ogromno. Ali većina njih je prihvatila ovaj sistem i ušla je ne baveći se tim stvarima, nego su ušli u marketing. I taj marketing je pušten. To je pušteno na neki način da se ovaj, kao odlično sredstvo, jer vidljivo, znači uradi tako, to je psihologija mase i donosi ti novac. Yes. Sad se postaje veliko pitanje što kaže jedan moj kolega, ovaj, jesmo li mi zaista različiti? O kojim to mi različitostima pričamo među ljudima? To je ono, jel, popularna psihologija upravo to propagira. Ti si jedinstven, ti si neponovljiv, ti si ono. A 95% ljudi se peca na istu foru na marketingu. Kako smo različiti? Mislim, stvarno je ono paradoksalno. Ja, super je što pritom da je kao pozitivna psihologija i kao upravo to, svi smo različiti, ali svi smo kupili tu knjigu koja nam to kaže. Bravo, još veći paradoks. Mislim, evo ja sam psihoterapeut, upoznao sam neke aspekte psihologije, pričam sad o tebi ovako, ali ću se upecati u roku od par dana gotovo sigurno na neku foru. Yes. Sigurno, i bacit ću neki novac koji uopšte nisam morao da bacim na tu. E, taj moment malo više osvešćivati. Zašto se meni to dešava? Zato što me 30 godina niko nije učio tome. Da, tek sam poslednjih 10-15 godina počeo malo svežije da razmišljam o tome, nedovoljno da bi ti tome bio gospodar te kontrole. To je izuzetno teško. Upravo. Ali dobro, tu smo eto danas, da bar stavimo tu perspektivu, pa ljudi nam mogu da krenu da razmišljaju o tome stvari. Bitno je samo da krenu. Samo jedno da se ogradim, malo pomenuli smo Jevreje dva puta, ispašće da sam nešto mislim da sam jako, ja ovo sve što pričam o njima, pričam o jednoj izuzetno pametnoj strukturi ljudi. U svakoj, mislim da se razumemo, ne pričam ništa pogrdno i ne znam ništa. Pozdrav za Jevreje, koji ovo gledaju, apsolutno nemamo ništa protiv Jevreje. Ja sam ne bavio najlepšim poslom na svetu kojim se bavim, oni su to izmislili ljudi. Gde Spinoza, da čuveni, je možda najveći filozof svih vremena, jevrejski filozof, najveći filozof svih vremena, ja njih obožavam, međutim u svakoj strukturi, da li su hrišćani, jevreji, muslimani, oni, ti imaš određenu grupaciju ljudi koji će to da zloupotrebi, koji će neku priču da zloupotrebi. Naravno. I da pričamo o tim segmentima zloupotrebe. Zloupotreba na ovom svetu nije zloupotreba 90% ovog stanovništva. Ne. 90% ovog stanovništva uopšte nije usmereno ka zloupotrebi, niti je zlo, niti ide ka tom smeru, čak bi verovatno i hteli da idu ka dobrom, samo kad bi postao sistem. Onih 10% pravi to da ide u tom smeru. Tako je. Među njima ima i Jevreja, i ovih, i onih, i Srba, i Hrvata. I nažalost, oni su dobro zaslužni za školski sistem koji imamo, tako je, u kom fale ove lekcije kojim upravo pričamo. Tako je. Jedna isto od bitnih lekcija, i već to naša 18. privodimo polako ovo kraju, jeste faze životnog ciklusa, partnerski odnosi, porodice i brak. To se nekako podrazumeva da će da se uči u porodici, jel, o tim stvarima. Da. Ali zapravo, shvatamo da puno ljudi, jel, evo, dokaz je toga da nisu partnerski odnosi za džabe toliko popularni na socijalnim mrežama. Baš zato što ljudi prosto upravo to ne znaju, uprko, iako su izašli iz jednog partnerskog odnosa, nemamo dovoljno znanja, jednostavno ne znamo kako zapravo funkcionišu te dinamike i često im nekako podležemo jakim silama koje su njima manifestuju da ne znamo šta se zapravo dešava. I onda bi trebalo da postoji definitivno predmet koji, to kad si mi rekao, baš mi je bilo zanimljivo, kao da to školi uče porodici, kao pa ti si naš kao u porodici, ali šta ne, to znači? Ne, u porodici si učio o porodici, tako je, ali si tako učio tako od je. Onih koji nisu učili o porodici. Upravo to. Upravo tako to. Da, odnosno, šta su naši roditelji, oni su odradili copy-paste, transgeneracijski copy-paste. Upravo. Ne bukvalno, zato što postoje i prirodni mehanizmi odbrane. Znači, ako je moj otac bio alkoholičar koji je tu kao stalo majku, postoji više alternativa u kojoj će malo dete koje to gleda i razmišlja otići. Može da ode u sušu suprotnost i da sada bude totalna druga krajnost, znači to, jel, poroci i ostalo ne postoji, ali ono vamo anksiozno vezan, prebrižan, ekstremno prebrižan, što isto zna da bude da smeta, na primer, može da bude da racionalno lepo tu odvoji žito od kukolja i on to gleda da ne prenese dalje, a možda bude puki copy-paste. Tako radi otac i tako i on radi. Otac Švaler, ako je to radio na onako šmekerski način,
Vrlo lako da će i ovaj sin da bude takav. Da, i ti učiš o partnerskom odnosu, on je odjede. Ti učiš iz tih primjera i tako su naši roditelji. E sad, to što postoji nauka, što postoji tu pravila nekakva, mislim, nisu kruta pravila, ali postoje zakonitosti nekakve, ne 100% primjenljive, ali se ponavljaju u 80-90% slučaja, pa su zato, bavimo se njima. O tome kao nauci i kao nekim stvarima se ne priča i ne uči se. Makar nekim osnovnim aspektima šta je porodica, čemu ona služi, kako i šta. Pazi, faza ciklusa, isto, faza životnog ciklusa, o tome se ne priča, a od njih zavisi uspeh porodice, na primjer. Postoji faza ciklusa. Koje su da te neke od tih faza? Pa, ajde ne pričamo o ovim, znači, pričamo o odraslom čoveku. Znači, pričamo, a šta je odraslo čovek? To nije 18 plus, to je 21 plus, po mom mišljenju. Znači, nisu Amerikanci bez veze stavili 21, a ovi imamo 18. Znači, te tri godine je kasna faza adolescencije. Postoji rana, srednja i kasna. Rana već počinje, boga mi, u današnje vreme sa 12 godina, 13, malo se hormonski sve to izmenjalo. Srednja je tu negde, 14, 15, 16, 17 i ovamo 18, 19, 21, 22, 21, to su kasna adolescencija. I nakon toga kreću faze životnog ciklusa. Ta prva je faza slobodnog strelca. U tad uglavnom svi nešto studiraju, taj neki period, znači to je neke 21. do 30. 35. sad pomera se to sve. Kod muškaraca je jedna, kod žena je isto jedna zbog biologije, zbog jel, kad će da rađa, reproduktivnih stvari i tako dalje. Da se i to promenilo posljednjih 20 godina, ali to je faza slobodnog strelca. Znači, baš tako kako kaže reč. Ideš i slobodan si strelac, možeš raditi što hoćeš. Znači, drugim rečima, ispituješ život, istražuješ. Što više iskustva, to bolje za tebe da ti kasnije ne udari ona čuvena kriza srednjih godina. Jel? Kad bi ti svašta. Jel? Sad ću kupim Harley Davidson sa 45, a nisam ga vozio sa 28 ili 30, kad sam možda trebao da ga vozim, pa ću da reskiram svoj život. Da li bi mogo se da ga priuštim sa 28 godina, pošto je Harley Davidson košta kao ono nekretnina. Neka, tako je, tako je. Ali, znači, u tom periodu ja istražujem, naravno. U tom periodu se ne savjet, tu je ta neka zarobljenost u nekim preterano dugačkim vezama, zato što može se desiti da, na primjer, jel dođe do ono što narod naziva neiživljenost, odnosno... U kom tačno periodu se savjetuje? Pa to je 20 do 30 godina, to otprilike smatramo s fazom slobodnog strelca, 30-35, otprilike. Znači, u tom periodu bi trebalo što više istraživati u životu i što više isprobavati stvari, naravno ne odlaziti u destruktivnosti, nego više preispitivati sebe i pronalaženje sebe. Jel, ako ja sad izlazim iz veze u vezu, jer ćeš to da radiš konstruktivno i da negde ispituješ sebe kroz sve to, upoznaješ ljude, a ne da ti iznenadiš što postoji ovakav ili onakav partner, ili što postoji ovo što danas zovu gostovanje, jeli ono kao nestane iz čista mira, ne javlja mi se više, ili toksična osoba, ili narcis i ovako i onako. To se tu stiče, to iskustvo. I ako pretvoriš to iskustvo, ti ćeš iz toga izaći bolje. I onda se, znači, na to kalemi sledeća faza životnog ciklusa, koja bi, jel, po nekom PS-u, ko se odluči za taj korak, neko može ostane u ovoj fazi do kraja života. Ali ko se odluči za sledeću fazu, to je faza života sa partnerom. Jako bitna faza. Znači, imaš partnera i krenuo se živiš sa njim. U našem starom sistemu ako hoćeš živiš s partnerom pre braka, to je bilo zabranjeno. I to je velika greška, jer se ispostavilo da se tu dešava ono gde se mi testiramo da li smo za brak ili nismo tako za brak. Tako je, zapravo zajednički život, upravo to nema boljeg testa. Za jedno i za drugo. Da, mislim, tad se otkrivaju zavese i mi vidimo ono što nije tako lepo, što smo sve videli ovamo na onom dejtovanju, na upoznavanju, na tom nekom zabavljanju, zato se zove zabavljanje. Otvoriš zavese, vidiš ono šta je iza. To što je iza je, vidiš šta ćeš sa tim, da li možeš ili ne možeš, pa zato odlučuješ da li ćeš u brak ili nećeš u brak. Ovo retko ko uradi u ovoj fazi, uđe u brak, jel? Čak kažem, ranije nije ni bilo tog života pre braka, što je danas, kažu, jedan od faktora velikog broja razvoda, jer su u stvari otkriju neke stvari u braku i onda se ne sviđa, onda izlaze iz braka. To je posebno, znači, druga faza, znači život u braku do rođenja deteta, pa onda rođenje deteta, prva godina, rođenje deteta, odnosno dete do treće godine, dete do sedme godine. To je to. Onda imaš dete adolescenta i odlazak deteta iz porodičnog gnezda, to je sledeća faza, gde ostaju ponovo sami njih dvoje. Ako su toliko bili fokusirani samo na decu, ne na njih dvoje, tih 20 godina dok ih dete nije napustilo, oni posle ne znaju se snađu sami, nisu sami sebi, i to je kriza te faze. I onda faza zadnja je ta, da kažemo,
penziona faza, odnosno faza kada se bliži smrt, jel? Svakim danom si sve bliži smrti, što je posebna faza koja se isto kod nas različito živi, odnosno na ostatak sveta, kod nas ljudi gledaju da kupe grobno mesto, da ga overe za svaki slučaj, jer ko zna da li će ga deca sahraniti, nažalost. A, gledaju šta će naš to da obezbede te neke stvari, umjesto da putuju. Nema ni novca. Znaš, tamo je neko drugi mislio, pa su ostali sa velikim penzijama, vidiš ove ovaj, matore ljude ovaj, u penziji na kruzerima, pa putuju po celom svetu. Malo, malo odu u Beogradu, vidim što bakice i dekice idu onim visokim čarapama do kolena našom i sa šeširima i obilaze zemlje. Troše penziju, uživaju u životu, znaš, i proživljavaju tu fazu izuzetno ovaj, kvalitetno. Kod nas je to ono čekanje, čekaonica smrti. Bukvalno taj neki, neki ono... A da doduša opet naš u zapadnu, ja sam to primetio, zapad ima isto taj princip da samelju sve te lepe i mlade vitalne godine života da bi uživo u penziji. I da li je, zaista možeš krajnost. Da uživaš u yes, životu yes. kad imaš 80 godina? Koliko njih preživi da dođe do ove, do ove upravo situacije? Upravo to, kao, uopšte, zapravo, mislim, deluje mi da je nakon rješenje naći te neki subtilan balans. Yes. U svakoj od ovih faza da. Proživeti kao izbalansirano. E, upravo prihvatiti to. Njene da, i da. Znati koje su sve krize koje donosi svaka od tih faza, ali i benefite svih tih faza. I da se razumemo, svaka od ovih faza je jedan nepoznati deo nas koji se suočava sa tim delom u sebi. Znači, niko od nas ne može znati kakav će biti roditelj svome detetu dok ne uđe u tu fazu. E onda upozna i gleda šta će se tim. Često se tu dešava da, se, da ti se ne sviđa ono što vidiš tu, pa imaš roditelje koji izbjegavaju, beže, sklanjaju se i tako dalje, a imaš nekih ljude koji fantastično to dožive, vide u tome poentu čak života i ne znam nije šta, pa se tu ovaj, budu jako dobri u tome. Tako da to, to ne možemo, te faze ne možemo da predvidimo, jer niko od nas, to niko ne može predvidi, jer niko od nas se nije suočio, nema iskustvu taj deo sebe. Ali možemo da ih vidimo, možemo da ih vidimo. Možemo da ih vidimo i možemo iz tuđeg iskustva, znači da pobrojimo mi ovako teoretski šta su rizici, šta su prednosti tih faza i da se toga držimo, ali eto, ja sam o tome prvi put čuo na edukaciji iz mog terapeutskog pravca sistemske porodične psihoterapije. Nikad pre toga nisam čuo za faze životnog ciklusa, nažalost. Da, eto. Upravo to što si rekao, morao si da prođeš celo to školstvo da bi došao u to. Jesi ti već bio sa ženom? Jesam. Aha. Ja sam s mojom ženom od trećeg razreda gimnazije. Ja sam tu fazu slobodnog strelca, ovaj. Baš sam teo da te pitam kako je to krenulo kod tebe u životu. Ti si ga baš ono. Pravili smo pauze. Kao da sam znao, nešto mi je govorilo naše ono pravi češće pauze, jer u suprotnom i zaista je tako, mislim da nismo pravili te pauze. Imali ste pauze? Imali smo nekoliko pauza tokom od 20 do 30, kad smo se venčali sa 30, da. Ovaj bilo je nekoliko pauza, ono zvaničnih pauza, jel, koje u stvari da ih nije bilo, ja mislim da ne bismo opstali. Ne bismo sigurno. Danas kad vratim film. I to savjetujem svima, mislim, na neki način, ono, ovako u internu nekoj komunikaciji. Jer taj period zahteva, jer taj period ako neproživljeno, nešto u tebi dalje govori da je neproživljeno. Mislim, taj neki osjećaj, znaš, puno je kriza srednjih godina. Puno je ljudi koji dođu 40. 50. godine shvate da neke stvari nisu, a pazi, svest o prolaznosti života kao nekoj metafori, odnosno kao nekoj filozofiji koja se plasira ovde, opasno se plasira. To je egzistencijalistička filozofija koja je genijalna, ali koja jako nekvalitetno plasira svest o smrtnosti. Čini mi se. Gde se ljudima sada i ovde toliko diže na nivo hedonizma, na nivo nekakvog ono, gasa jeste, do daske. Jeste, jasno to, ono, baš me briga, sutra može da me nema, daj da uživam, tako da je. Uništim na kraju krajeva. To je opravdanje da neko živi brzim životom jeste. Na margini, to je opravdanje da neko prevari, da ide, da ima švalerke, da radi svašta, to su razna opravdanja ne bili ljudi pobegli, a koren leži sad ne znači da ako si ga fantastično prožive u fazi slobodno strelca da ti to nećeš imati kasnije. Ali nećeš sigurno imati u tom procentu i obliku kao da si ovo dibidus bio u zatvoru, jel? pa onda ovo te to sačeka sa neki 40-50 godina. Kada pričamo o tim izazovima jel, sveta na koje nailazimo kada izađemo iz škole, baš dolazimo do 19. lekcije koja će se lepo nadovezati na 20. najavit ću sad obe. Prva 19. jeste da nas nakon škole često ne čeka bajka, nego ljudi koji su često nemilosrdni i loši. A 20. lekcija, kaže, borilačke veštine,
koje nam na neki način pomažu da se pripremimo između oslog za taj svet. Pa da, ako je fizička opasnost, da. Da, ako da, je psihička opasnost, čak i ako je psihička, jer upravo to, borilačke vještine pomažu čoveku da kultiviše u sebi tu jednu stabilnost, mir, taj unutrašnji, da ti znaš to je jedno mesto mira iz kog ti deluješ u svetu. Da. I upravo onaj moment, o tome sad priča Jordan Peterson i puno tih ljudi, bolje biti ono što kaže ratnik u bašti nego peštovan u ratu, da si ti sposoban, da ti znaš, da ti u sebi imaš kapacitet i da naudiš i da povrediš, ali da jednostavno ti kroz tu veštinu naučiš to da kultivišeš i da kad budiš se suočio sa tim svetom koji je potencijalno loš i neprijateljski nastrojen ka tebi, ti ćeš imati jedno to težište, ti ćeš centriran. Tako to te uče borilačke veštine. Tako je. Između oslog, naravno, što možeš fizički da se obrneš, ali to je ta dublja suština. Tako da mislim da se ove dve lekcije posljedno zapravo dovezuju. Zamisli da deca dobijaju časove, besplatne časove, naravno, uz fizičko, jel? Ne možeš svaki dan, oni vole loptu, te vole loptu, to nema šanse, ali da imaš jednom u pet dana nešto malo kao neki karate, jel? Ili judo, ili ovo, da jačaju taj sposob. I naravno, zamisli da devojke dobijaju lekcije ili da generalno dobijaju uputstva šta se radi u slučaju da te neko napadne, kako da se obraniš. Da li je neka tehnika, da li je suzavac, da li je ovo, da li je ono, ali imaš to kod sebe i neko te je, a ne da ti improvizuješ to na licu mesta. Tu onda nema improvizacije u strahu. Upravo to. Ali znaš što je zanimljivo što kažeš, deca vole loptu, ali znaš što isto vole, sjećaš ono koškanje, znaš ono kao, hoćemo malo naš da se šibu. Tuča. Znači, ima i toga. I sad ti kad bi nekome to kanalisao kroz borilačku vještinu, ja mislim bi prepunio drugi časovi. Pa ne bi se tukli deca ovako na ulici. Upravo to, jer tu bi mogo da izađe ta jedna porcija energije koja može se kultiviše na jedan vrlo smislen i lep način. Yeah. To je mislim ovo je neka osnova, stavili smo je kao zadnje, a u stvari je izuzetno bitno. Ja sad ne mogu da pričam o tim nekim paradoksalnim intervencijama, ali to stvarno devojke bi trebale da imaju neke kurseve od ljudi koji se bave traumama, sa devojkama koje su proživjela traume, silovanje i tako dalje. Ima tu raznoraznih primjera kako su devojke uspjele da oteraju silovatelja kroz raznorazne. Uglavnom, postoji to neko nepisano pravilo da ako silovatelju daješ neke znake tipa da pokušavaš da se odbraniš, da pokušavaš da ga udariš, da pokušavaš, ne znam nija, da odreaguješ na njega na taj neki način, da to njemu još više pojačava taj efekat. Tako je. A da su često nekakve paradoksalne intervencije, ne znam, do na primjer pravljenja da si mrtav ili da to nekak, ili paradoksalno neko smejanje ili cerekanje u tom trenutku da bilo situacija kada uplaše silovatelja. On ne očekuje takav efekat. Silovatelj siluje i očekuje isti efekat tu da se desi. A to je da vidi strah na toj osobi, da vidi nemoć na toj osobi, eventualno za pomaganje i pokušavanje da se izbori. To je ono što očekuje i sam silovatelj, na primjer. Ali ne očekuje paradoksalno nešto da mu se desi. Mm. Opet nije devojkama lako da urade paradoksalno tako nešto u takvoj situaciji. Ostani pribran. Odreaguj tom trenutku, da mu ne damo ovo sada, nego sigurno. Da je mozak u tom trenutku da tako percipira. Ali ako kroz nekakve edukacije, što više širenja svesti o tome, priča o tome, ja verujem da to može čak i kao tehnika, kao neka obuka da se ne de, kao što obuka za prvu pomoć, to nismo malo prepomenuli. Prva pomoć, mislim, ko od nas zna da pruži prvu pomoć na ulici, čak ljudi beže, zaobilaze ljude na ulici, neće da im priđu, jer se plaše da nešto ne taknu, pa posle će oni da budu krivi. A tačno se zna, mislim, u prvoj pomoći imaš tako pravila neka određena, koje mogu svi ljudi, ne mora uopšte da bude lekar, da ispoštuju pa da sačekaju lekara, da dočekaju hitnu pomoć u najbolje moguće situaciji da bude ta osoba. Ono što treba da se uradi u prvoj sekundi, da hitna pomoć ne može da postoji. Nema je. U Australiji postoje elektrošokovi na svakih defibrilatori, kako se zove, postoje na svakih 100 metara na ulicama. I kratka uputstva, ljudi uglavnom znaju da koriste. Ma i to malo ne bi to smjelo svako na svoju ruku, ali umjesto, na primjer, masaže, može se iskoristiti to. Mnogo je efikasnije, tu se spašava život u tih prvih 5 do 10. Mislim, tako ljudi te neke ne znaju, mislim, kako da vežu, kako da postave čoveka koji se povredio, da stave ljudi u koma položaj, koji imaju epilepsiju, epileptični napad, da ne bi jezik otišao i tako da. Mislim, to su sve neke stvari koje se uče, koje mogu da nauči svako. A ne da ono kao neko volonterski čisto zato što bi to volio da zna, ode u Crveni krst. Ne, to moraš u školu. Jeste. U firmu.
Da, i upravo to je vezano za tu 19. lekciju, kao čekat ćete potencijalno životne situacije koje će biti šokantne. Da. Daj mi neke alate kako s tim mogu da se nosim. Borilačka veština možda u tom smislu sad, možda još važnije za žene, upravo to naš kao... Mnogo važnije nego za muškarce. Muškarce fizički njih, na primjer, neki ljudi neće napasti na ulici, tek tako muškarca neće napasti. Ali ženu hoće. Upravo to. Čoveče. 20 bila, komada. Bilo bi, a možda ima i više. mi smo samo načeli sad ovu temu. Ovaj, hvala ti puno što smo mogli da obradimo ovako iz nekog ličnog iskustva i nadam se da će u tom smislu ovaj epizoda poslužiti kao neka smernica o čemu bi mogli da krenemo da razmišljamo kad su pitanje te neke. Nije mi prijatno i nije mi drago što o ovome uopšte pričamo. Ali kad je već situacija takva, i kad će ovo tvoje da odleti u etar i neki još više ljudi koji će da pričaju na ovu temu, neki ponove i tako dalje, šta da radimo? Mislim, možemo da plačemo na tim što pričamo danas uopšte o ovome, što smo došli do tačke uopšte da moramo da pričamo o ovome, ali tu smo da pričamo pa da od ovog momenta to negde neko čuje. Onaj koji treba da čuje. Tako je, tu smo svega. Da osvestimo da postoji potreba za tim nekim stvarima i onda možemo da krenemo u akciju. Tako je. Hvala ti puno, Marko. Hvala ti puno na odvojenom vremenu, na svemu što radiš, na svim mojim mudrostima koje deliš i ovako uživo, a i na svom Instagram nalogu. Nadam se da će vam neko, mislim, nema sumnje da će vam nekome značiti, meni je mnogo. Hvala tebi na pozivu, stvarno, uvek je prelepo. Hvala svima vama koji ste ostali sa nama do kraja ove epizode i vidimo se uskoro u nekoj novih epizoda. Ćao.